Dobrodošli u 124. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom. Dobrodošli u 124. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom. Poraz Zvezde od Žalgirisa, juče poraz Partizana od Valencije. Nije baš neka dobra nedelja, očekivali smo mnogo više. Da, daleko od dobre nedelje, a bilo je svo vreme sveta da se pripreme za te utakmice i nekako jedni i drugi su pružili, pa možda nikad gore partije u dosadašnjem toku Euroligi. A, šta misliš? Pa dobro, Zvezda samo meni završnice smete, ono prvo polovreme i sve. Samo završnice i prvo polovreme. Ovo ostalo je bilo dobro. Pa dobro, nije najgora utakmica u ligi kad pogledaš šta je sve bilo u prvom nije, delu, ali, nije, ali nije, naj, možda najteži poraz. Pa, možda najteži poraz, poraz u smislu koji protivnik. Da. Koji protivnik, kojom razlikom, posle kakve utakmice, u kakvom trenutku, zaista da. Sada i jedni i drugi način, onako se prilično otežani put. Način poraza. Ajde reci mi kako je to prošlo iz kabine, kako si to doživio unutra. Stvarno nisam očekivao da treba biti srećan kad je 8 razlike u prvom poluvremenu, a mislim da je Zvezda imala razloga da bude srećna, jer ono nije izgledalo tako dobro, a otišlo se s jednim rezultatom koji u savremenoj košarci ne predstavlja neki naročit problem. Naročito ne protiv jedne ekipe Žalgirisa koja ne igra brzo i neće oni promeniti tako tek ritam utakmice. I ovaj, međutim, odjednom ta treća četvrtina gde su se svi probudili i delovali zaista onako prilično dobro, na neki način i zatvorili apsolutno sve, bezidejnost u napadu i onda sve iz početka, kao da je četvrta četvrtina bio početak utakmice. Još ne mogu da se otmem utisku o toj razlici od 7 poena i činjenici da Zvezda do posljednjeg tog Nedovićevog koša koji pada na 30 sekundi do kraja nisu postigli koš. Ja, 65-58. Nije to 64-57. 64-57. I nije to problem kad ne postigneš koš pa si pokušao, nego ja ne mogu da setim nekog smislenog pokušaja, nijednog napada koji imao smisao, pritom vodič, treba da vodiš računa da Žalgiris nije u bonusu, što će reći da moraš da ispucaš neke faulove i da je prodor nešto što bi trebalo da bude ideja i ja negde duboko i verujem da jeste bila ideja igre Zvezde, ali sve je bilo kontra. I ne samo da je bilo kontra, nego je delovalo kao da kad Hayes preuzme bilo koga, tu je kraj svih ideja u napadu Zvezde i nažalost jedan poraz koji, kažem, nismo očekivali način poraza, ali da tih tri minuta sigurno, pet verovatno, ali tri minuta sigurno ne vidimo ništa od onoga što smo gledali u trećoj četvrtini, bez protoka lopte, bez ideje, bez nečijeg učinka, bez Petruševa koji je odigrao jednu odličnu deonicu u tom drugom poluvremenu, bez prodora Nedovića, bez Vildosinog bilo kakvog osvajanja prostora, bez bilo čega. I zaista ovaj onaj glup osjećaj zato što kao što se Partizanu Makabi nudio u onoj utakmici sa silnim promašajem, tako je i danas Zvezda zatvorila neke stvari, rizikovala nešto, dobila to nešto i nismo videli razigranog igrača Žalgirisa u drugom poluvremenu. I odjednom, ja ne znam da li je ovaj, mislim da se sve svodi na tu Ivanovićevu poslednju rečenicu, ne znam da je poslednja na konferenciji za štampu, neko isekao pa mi poslao, vezano za odbranu. Mogao sam žmurečki da naslutim ko će rešavati utakmicu. Ili Lekavičus ili Ulanovas. Nema treći tamo koji će rešiti. I tako olako ta primljena trojka, onda još jedna koja više nije olako, ali je plod samopouzdanja tog čoveka koji osjeća taj klub kao svoj i jednostavno njegova izjava na konferenciji za štampu koja kaže onda morate preuzmeti odgovornost i on je zaista preuzeo, vrlo atipičan, ali čovek koji je verovao da može do pobede i faktički sa te dve trojke pokopao sve nešto, a onda još veći biser na kraju gde ipak ja ti znaš moj stav da ja želim da gledam ove igrače da smatram da su to igrači koji su bolji u odnosu na sve nas prethodne i da su neki igrači novog vremena i da su skočni i da su brži i da je znaju više stvari i da barataju bolje sa obe ruke i da imaju dijapazon pokreta koji mi nismo imali. A onda se sve svodi na to da ti imaš pet razlike minusa i makar da taj poraz učiniš na neki način pobedničkim porazom u smislu eventualnog nekog ukrštanja, ti si dozvolio da izgubiš i pet razlike ne razmišljajući, pošto ne shvataš da ima
20 sekundi za koje ne možeš da promeniš taj rezultat, prosto jako teško možeš da ga promeniš, ali možeš da promeniš da bude 3 umesto 5 i da makar neku satisfakciju doživiš, čak je i to izostalo i onda je ovo dupli poraz na neki način, jer što kaže Darko Plavšić, sada Zvezda za Žalgirisom ne zostaje 2, nego 3 pobjede, e, to je teško dostići. Da se vratimo na početak, svima koji su slavili Svetog Jovana, sretna slava, već smo ušli u subotu. Da, ova nedelja je zaista bila onako, da kažem, mnogo smo se nekako ponadali, svi smo poleteli, tako zato što je Partizan je zaista sa tim povredama Valencije i nakon ipak jako dobrih partija u posljednje vreme, računajući, ajde, onaj kiks protiv Makabija, ne možemo da kažemo kiks, ali očekivalo se da se Partizan osveti Valencije. Onda smo imali te predigre u meču Žalgiris Zvezda. Zvezda je zaista postala jedna ratnička ekipa na stranu ovo, dakle onako prilično kao vojska deluje. Onda sam ja očekivao da će biti reakcije, kao što recimo, sećaš se da je Leso rekao Zvezda će biti glavno jelo, pa je usledio odgovor. Pa je onda bilo sve oko Kampaca, pa je Kampacu zaigrao sjajno. Dakle, ne vidim da je baš pametno prozivati Zvezdu tim nekim stvarima sa strane i na tih 64-57 ja sam stvarno mislio, vidiš ti, to je da, to. Je to. To nekako je to, delovalo je da je utakmica zaključena, 7 razlike, utakmica na mali broj poena, nekako je i u dvorani atmosfera takva. I onda i treba Kuzma... ti još samo dva napada smislena u matematičkom nekom. Tako je. Mislim da, danas sam razmišljao dosta o tome i razmišljam o tome kako igrači moraju da paze kada pričaju o sudijama, da treneri moraju da paze kada pričaju o sudijama, tu slede kazne. Klubovi moraju da tu paze takođe šta rade sudije, ne pričaju o sudijama iz kolegijalnosti. Dakle, niko ne priča o sudijama. Mi imamo tu mogućnost da pričamo o sudijama i mi često kažemo nećemo mnogo o sudijama. Međutim, ovo danas je samo nastavak tragedije koja se dešava. Dakle, ono suđenje, oni odlasti do zapisničkog stola, ono kad se njih trojica nađu na bilo kom meču, ja ne znam šta ti ljudi pričaju, oni pričaju ko je bolje video ili pričaju pravilno, zaista. Ali toliko je bilo tih nekih sitnih detalja na kraju da se gledala ona trojka, tri napada posle svega, da je malo pa se nešto gleda, pritom, znaš šta često ne pominjamo, a možda bi trebalo, da u Euroligi, a i u većini liga koje pratimo, postoje neki ljudi koji sede za zapisničkim stolom koji ne znaju da rade svoj posao. Da, to ja sam postavio pitanje, isključili smo slušalice, kažem Darku, zamisli da neka ozbiljna frka i neko 2-3 puta pritisne onaj tamo taster i ti to ustanoviš i šta uradiš, koju odluku doneseš? Mislim, ne može to da se preinače odluka, ali sad zavisiš i od toga kako neko to radi, na koji način radi. Može da dođe do greške, ali ne znam šta je sad bilo potrebno da se gleda. Šta bi sad neko ustanovio da je onaj sad stao na 0-3 prema što je bilo dolazio? Šta bi uradio? Poništio skok, poništio koš, poništio šta. Ne ide to baš tako i bolje da ne gledaju. I kamo sreće da nema snimka, ne bi moglo da se vide neke stvari koje oni propuštaju da vide ili koje neko propušta da uradi. Ali utisak koji sam dobio, ona dva faula nad Butkevičiusom ili kako god. Zamislio sam scenu u kojoj ti i ja trčimo po loptu koja ide u aut. I ja treba da je zgrabim, ali ti me malo gurniš. I ja ispadam prema svojoj klupi na polovini terena i uzmem loptu i bacim je iza glave i sudija pokaže, to ja ne mogu da shvatim. Ja ne I mogu, ne jednom, nego, ne dva jednom nego dva puta. Ja to ne mogu da shvatim. Ja prosto, ako je neko doneo to pravilo, treba ga negde zatvoriti i reći kako, šta si mislio, da kad neko pada na glavački izbasi, ti mu računaš to kao šut, jer se on u tom trenutku setio ili nije te on čak ni namagarčio, jer nije on bio u šutu. On je iskoristio što je pravio taj drugi korak, pa zavrljači loptu koji ne možeš da računaš kao šut. Ako ga računaš kao šut, onda smo u ozbiljnom problemu, jer onda stvarno ne znam šta više nije šut i kad neko neće izbaciti loptu iz očeja. Tako ja da... sam mu uzeti, on dao 3 ili 4 slobodna bacanja. To je sva 4. Eto, vidiš, to su ta 4 poena pokor. Naravno, ali sve to... Sve koje to... se zaboravljaju na kraju. Na kraju se zaborave zato što je Zvezda imala dobijenu utakmicu. I sad ne treba tu pričati, nisu izgubili zbog toga što je maestralno odigrao Žalgiris, nego su napravili prosto svoje greške i ti znaš da koliko smo često pričali o onom košu Dubljevića, ja sam rekao, ako je ovo nešto za nauku, onda se zna kako se čuva Mirotić. Onda se zna kako se čuva Mirotić na kraju i to bi trebalo bude. Međutim, opet je Ulanovac dao trojku i su više sam. Ne postoji drugi igrač koji će uzeti taj šut. Ja prosto ne znam da li treba neko da... Mi pričamo o tom Ulanovacu juče, mi pričamo pred studio, pred utakmicu o Ulanovasu. Ne pričamo o nekom drugom. Pričamo, ne pričamo o Butkevičiusu. Pričamo o Ulanovasu.
Pričamo o čoveku koji je sinonim za klub, sinonim. Kad kažeš Žalgiris, ti sad kažeš Ulanovas. Ti kad si govorio o Žalgiris, govorio si Ankunas. Dakle, nije to slučajno, nije to bez veze. To su ljudi koji nikad nisu želeli da izgube utakmicu i uvek preuzimali stvari u svoje ruke. I... Jel Taylor mislio si da će reši? Jel stvarno neko mislio da će Taylor da šutne trojku? Čovjek nema ni jedan šut na utakmici. Pa to bi bilo stvarno čudo. A i ja bih voleo da on reši. Čak bih i voleo. Ja bih njega možda i pustio, ali nikog drugog ne bih pustio. Prema tome, mnogo grešaka koje su stigle na naplatu. Jer to je nešto što ne učiš iz svog iskustva sobstvenog. Kažem, Ivanović je dao svoj neki sud. Mislim da ima istine u tome. Čak ne u drugom šutu. Zato što drugi šut je apsolutno proizvod jednog kvaliteta koji ima taj Ulanovas i jednog neverovatnog načina na koji šutira. Gde ne znam, ja mislim da Tavares ne bi mogao da proceni kad treba da skoči na taj šut, pošto je vrlo atipičan i ta lopta posle ulazi kao posljedica onog šuta koji je bio faktički sa linije za 3 poena, nije se mnogo ni pomočio. Prema tome, kad se sve sabere, zaista me čudi i više ne mogu da se otmem utisku i moja velika, moram da konstatujem da ukoliko nešto podhitno ne promeni, Nedović neće biti vođa Zvezde, zato što ovo nisu bile ideje kojom se rešava utakmica. Ovo je bilo nešto što smo navikli kad igra u klubovima koji nisu gajili neke ambicije. A ja mislim da je mnogo bolje od toga. Ali ne naći put do koša. U momentima kada ti vidiš da on kad postigne koš, on se vidno nervira i bodri sebe. I ti vidiš da on hoće, ali način i šta bira. Ok, idemo i na umor, idemo i na jednu tešku utakmicu, idemo na sve. Ali mora se pronađe bolje rešenje. Prosto to je za tebe sada korak dalje da pokažeš svoj kvalitet. To je NBA igrač koji nima možda malo sreće u toj NBA ligi, koji ima fizikalije za to, ali očigledno nema taj neki racio i neki rezon i neki fokus kako treba završiti utakmicu. Tako da Zvezda ovo, kao što je Partizan izgubio neke utakmice, tako i Zvezda ovu utakmicu izgubila. Nije Žalgiris igrao ništa bolje. Ti kad pogledaš, u nekim momentima se svede onako bezidejnost jedne ekipe, a bilo je dosta toga danas u prvom poluvremenu na Zvezdinoj strani, ali bezidejnost Žalgirisa je bila u momentu kada Šmic, posle bezuspešnih pokušaja da poentira, vidio si koliko se mučio, pa je uspeo Bentilo da, pa je posle sve promašio, ostaje sa Ivanovićem i dodaje loptu preko cele odbrane direktno Vildosi u ruke. Dakle, to govori mnogo o tome u kom stanju je ta ekipa kad ne može da pročita šta se desilo, šta sad, odjednom ostaje Ivanović pa je on zbunjen, ne može da koš. Pa šta ti je lakše, da ostane neko drugi? Tako da, nažalost, dva timeouta, pošto su neki pisali da nije uzeo timeout kad treba, ja mislim da Ivanović uzeo dva timeouta, ne bi li trgao ekipu, i to oba puta sa nacrtanim napadom, koji nije izgledao. Ako je izgledao onako, onda je problem u Ivanoviću, ali mislim da nije ono bio napad, ajde malo da vrtimo levo-desno, pa da nekom nesrećnom Ivanoviću ili nekom bacimo kosku. Ivanović koji treba se vrati u igru, vraća se sa jednom pristojnom odbranom, dva skoka, organizacijom napada i dobija dve lopte koje nisu koske, nego bolje da ih je pustio out, pa Koveli, aj baš me briga, nisam ja bacio. On ih jadan hvata i vraća neke. Samo sebi porušiš samopouzdanje, toliko si želeo da se vratiš i da odigraš nešto, a tebi stoji 2-0 za 3, koje, ako neko nije gledao, kaže, vidi, ovaj Ivanović ne može da pogodi koš. A ono nema veze sa košarkom. I da. Bentil koji ja više ne znam, znaš. Da, za neke igrače sad već ono što sam rekao, ušli smo u tu fazu sezone da više nema stepljenja. Mene sad iznenađuje da su oni čak i bili na parketu, ako ćemo iskreno. Ne kažem da treba kažnjavati, daleko od toga. Nisam u fazonu, sad ćemo njega da eliminišamo zato što imamo neke bolje. Ali momenti neki koji su se dešavali na utakmici, moraš da vodiš računa ko je, pa nekako razmišljam. Voleo sam te trenere s kojima sam imao jako dobru saradnju, kaže, ako ginemo, ajmo ginemo one u koje imam poverenja. Ako imam onog u kojem nemam poverenja, ajde bar da me ne proda u tom završnom momentu. Ne mislim da je Zvezdina petorka bila loša, naprotiv, ona je bila izuzetno napadački, u svakoj utakmici raspoložena petorka, ali zakazali su svi do jednog, jer ni jednog trenutka nisu bili u prednosti da šutnu na koš. Samo jednostavan šut, samo jedan šut koji je dovoljno dobar da možda šut... Bilo je ili iz nemogućih situacija ili iz sa 8 metara. Tako da, mislim da će pamtiti ovaj poraz, jer nije morao da se desi i da će ovo da zaboli, zato što dolazi serija utakmica gde ne mislim da Zvezda ne može da ponovi dobre utakmice kakve je igrala, ali ovo je bilo nešto što ti se nudilo. I ogromna je razlika da li je 10-10 ili 11-9 i da li je Žalgiris na 11-9 i samim tim što si pobedio ti si već bolji od njega, ovako si mnogo iza. Tako da je svemu trebalo se voditi računa i da se u tu utakmicu uđe ipak na 64-57 hladnije glave.
ne vidim da je bio na klupi neko ko je tu zaboravljen, pa kažemo nije bio on, a da je bio. Meni je žao što Petrušev nije dobio više lopti u napadu u tom momentu, ali prosto ne da nije Petrušev dobio, nego ništa se nije ni dešavalo. Kad vratiš film, shvatiš da je tu bio neki pik, da je neko ostao u nekom preuzimanju, da je tu potrošeno 200 driblinga i to je to. Ilija, hvala na komentaru. Beki, drago mi da smo se ispričali danas. Kuzma... Koji je Beki? Kakav mu je nadimak? Beki. Kakav mu je, ne Beki nadimak, nego kakav mu je nik na Instagramu? Pa ja mislim da je Beki. Beki, pošalji kakav ti nik na Instagramu, zato što Kuzma ne može da pošalje ono, ono što si poslao. Ne može da pronađe. Da. Kuzma, ajde malo samo o onom autu. Dakle, šta je po pravilima? Out, Will Vildos, out. Tako, koleno. Dakle, koleno, ispod kolena je noga. Koleno ne, je... on je gađao, ne može bude noga. Pa dobro, ali ovaj ima onaj rukometni pokret. Ti si ga gađao u telo, on je pokušao da eskivira noga. Ne, sve je okej, da je Vildosa u autu. Da, out, to je to, ništa više. Nije bilo sporno, ali? Ništa nije sporno. Ne znam šta su gledali. Mogli su eventualno da gledaju da li lopta od odbijena od noge udarila u aut. Prvo aut, da, nije, ali bilo je očigledno da je se odbila od teret. Da, ali to su sve neke greške koje su neverovatno. Ali kako odjednom takav pad? Ne znam, šta se ne znam. To se nije dešavalo ovoj Ivanovićevoj zvezdi. Dakle, znamo kako je bilo na gostovanjima, znamo kako je bilo u atmosferama, znamo kako je izgubljena utakmica od Barcelone, gde je zvezda bez Vildose praktično imala dobijenu utakmicu, pa sudije ulete. Ovde generalno taj neki zajednička ta energija pala. Pali su svi u nekim vrlo lošim izborima od Markovića, onaj pas koji ne znam nikako bi stigao do bilo koga iz Zvezde. Znaš, onaj uz out liniju. Onako, to bi bio jedan bolji centarfor za nekog centarfora brzog da utrči u šestesterac, ali nije bio pas da reši. I tako sabereš te sitne greške, ali u tim bitnim momentima i to je to. A pritom zatvoren reket, sve funkcioniše u odbrani. Petrušev tri rampe vraća, 4-0 u rampama, jednom 4-3, sve zatvoreno. Panika u redovima Žalgirisa, kako dati koš? Malo ko se odlučuje, onaj Butkivičius daje neki koš uz faulo tablu koji nije kontrolisan, prosto to je proizvod da je to. Međutim, pomisliš, ajde, sad samo taj jedan koš, jer svaki taj koš koji bi Zvezda dala ih odaljuje, mnogo ih odaljuje, u nervozu ih moraju brzo da reaguju. Jednostavno izostalo je i onda pomisliš, evo sad je nacrtan napad i Nedović krene na onaj ulaz u kontaktu, nekom se okrene i baci. Nije dovoljno dobar ulaz, vrlo prosto. Ne mogu da verujem da prosto ne mogu da nađu situaciju iz koje će neko da napravi neki jednostavniji potez, jednostavniju stvar. Ali to je to, zato kad vraćamo film iz završnice koje je Zvezda pobeđivala, ovo je bila još jedna završnica u kojoj se to Zvezda nije snašla. Zašto je to tako? Zanalizuje. Ali ovaj... Ceo epilog je da je izgubljena jedna velika prilika. Što se tiče te neke petorke koje je bilo na kraju, kada kažeš da si se iznenadio za Bentela, za koga si se još iznenadio? Da si rekao si da smo ih videli u igri, da su uopšte bili... Pa i Holand mi je bio iznenađenje. Holand i Bentil. Holand zato što je ušao opet, ne mogu kažem da je on nešto odudarao pa je loše odigrao, ali to je sve bilo na nervnoj bazi. Ta trojka koja je presečena, faktički to je koš Vildose koji je iščačko neku loptu koja nije bila zvezdina, nego samo se prišunju iza leđa pa ona došla do Holanda i Zvezda sa te dve trojke se vrati u život. Ali prosto ako si Bentil i ako odigraš odbranu na šmicu i on se okrene i udarite glavom, pa ne posrneš. Mislim, posrneš, ali onda to nije Euroliga. Ako si posrnuo i zabolelo te, on ostao bez vazduha čovjek. Mislim, kako bih rekao, ne vidoh Lazarevića koji se udara kao u onom Luna Parku, oni automobilčići, pa ko će koga više. Ne vidim da nešto se povuče. Igraš, moraš da igraš i moraš da pokažeš snagu. Nekoliko takvih poena su više lagano. A onda, kažem, probudi se Petrušev koji valjda želi sad da pokaže da sve te partije i želi da nastavi neku... dobru igru i odigra neverovatnu treću četvrtinu sa sve početkom četvrte i sve to izgledalo jako, jako, jako dobro od momenta kada je počelo drugo poluvreme. Prvo je za zaborav takođe, pošto prosto neki neobjašnjivi momenti su se dešavali i videla se jedna velika bezidejnost. Na stranu što ja mislim da Žalgiris igra dobro odbranu, ali ne igra neverovatno dobro odbranu. Ne igra odbranu u kojoj oni ljudi preuzmu iz prve sve i nema načina da se prodre. Ne mogu da prihvatim to. Nema načina da neko ostane sam na šutu, pa ne mogu ni to da prihvatim.
Ne mogu baš sve da preuzmu, pa ne može onda Schmitz da stigne playmakera ili back. Ili hej, sad treba bude brži od zvezdinih backova. Tako da, baš ovaj šteta, baš šteta. Ne znam kako i koliko će još prilika biti takvih. Opet, s druge strane, pratiš i ove druge rezultate, pa ja uđem kod tebe u kabinu i vidim da vodi Efes i onda čujem da je Efes izgubio. Znači, da, Efes, ja mislim neke, da je tada 16 razlike. To su isto neke nevjerovate stvari prema tome. Svašta se dešava, da, dešava svi se, padaju. Dešava se, da. Ali kad se desi, imaš nešto što je tebi gostovanje negde gde si otišao sa malo šansi, poraz ovakav ili onakav, pa si pravio neke greške, pa si bio blizu ili nisi bio blizu, pa kažeš ok, to je to. Ali ovo je utakmica u kojoj si ti, posle svih peripetija, vodio. Imam ove naočare, uopšte nemam prave naočare. Vidim ja nešto nije u redu, ne vidim telefon. Gde su prave naočare? To nisu tvoje uopšte. Jakni. Možeš manje da dodaš naočare, molim te. Si ukrao nekome? Ne, ove su mi za daljinu. A vidim dobro, te vidim nešto. Možda ti se promenila dioptrija. Idemo iz početka, nisam prave naočare. Da. Udri u zvonce. Ima ovde jako dobar komentar Simkea, koji kaže, Simketa, postavlja se pitanje da li smo mi generalno normalan narod kada se stvara predratno stanje u državi zbog košake, dok nam klubovi kubure oko 10. mesta od početka sezone, ljudi se mrze, alo dokle ovo. Simke, u suštini se slažem, ali mislim da bi bilo mnogo bolja situacija da su recimo Zvezda i Partizan dobili ove meče. Mislim da bi onda sa mnogo boljim energijom ušli u taj dan. Isto bi bilo predratno stanje. Isto bi bilo predratno stanje, ali ne toliko predratno. Ovako će sada ovaj meč, ne možemo da kažemo biti ili ne biti, ali će definitivno imati neku drugačiju. Jest. Drugačiju pozadinu, zato što jedni drugih hoće da se vade, tako da možemo da očekamo verovatno svašta narednih dana, verovatno će biti i nekih silnih saopštenja i ko zna kakvih nekih igrica koje sleduju. Vi znate da mi ovde pokušavamo da smirimo strasti, koliko god je to nemoguće nekada kada se igra derbi, ali kada ovako igraju timovi, naši timovi protiv nekih stranih, baš sam danas pričao sa ovim momcima, meni je prosto neverovatno da imaš one kojima je draži tuđi poraz, da, nego ovo. Evo, ajde Kuzma, ti mi sad pomozi. Pazi, u Partizanu imamo pet potencijalnih reprezentativaca. To su Andjušić, Koprivica, Smajlagić, Trifunović i Avramović. U Zvezdi, neko ću preskočiti, ajde zajedno, ako možeš da ne zaborim nekog. Nedović, bivši Petrušev, Marković, Petrušev, Nedović. Dobrić. Lazić, koji je igrao, Mitrović, naravno, dakle, imaš toliko da igrača. I ti recimo sad u februaru dođeš u situaciju da navijaš za njega protiv Britanije i dva dana kasnije navijaš da... Možeš, sve je to. Ali bukvalno, ti se navijaš onda ko što ti kažeš bravo. Ne, a najgore što samo je pitanje da li kažu bravo. Ako je kažu bravo, ja sam sasvim okej s tim. Ali imam problem da mnogi ne kažu bravo. Mnogi čak ne mogu da gledaju ni ovog protivničkog u reprezentaciji, što je potpuno nejasno. No, ali radovaće se kada damo trojku neku bitnu za mislim da će radovati pobedi, ali manje će se radovati ako baš taj. Tako da čudno je sve to. Da, drugari, plan za sledeću nedelju je dosta, mislim, očigledno, u smislu što suštini da radimo ponedeljak, četvrtak, petak. Međutim, u ponedeljak ćemo imati ono što je Marko Jermić pripremio, dakle zajedno ćemo stvarati tim za NBA i fantasy i naravno pričat ćemo o ABA ligi i naravno pričat ćemo još o svemu aktualno. Međutim, u četvrtak i petak radimo, bukvalno u četvrtak najava derbija, u petak odjava derbija, u petak ćemo imati nešto ranije termin nego inače u 23.15, dakle 99 yardi će završiti nešto ranije, tako da će naravno nedelja biti zaista zanimljivo. Mi pokušamo da aktiviramo, je li tako, možemo i da kažemo šta pokušamo da aktiviramo. Ajde, reci. Da, on je naš shop, tako da osim majice koje su trenutno u ponudi, trebalo bi tu da bude zaista sve i svašta, tako da eto, u toj nedelji derbija, u toj posebnoj nedelji za srpsku košarku ćemo imati za vas neke iznenađenja. Znate kakva su, odnosno kako je ovo nepisano pravilo, da stignemo do 500 lajka, pa ćemo imati prvi free bet, kao i obično imat ćemo tri free beta i naravno šaljete to sve, odnosno šaljete ID na maxbet, odnosno na lukekuzma@gmail.com. Da, Vanja vam je poručio da se ne bavite politikom zato što će vas sve blokirati. Milan Jevtić je dao 20 kruna. Milane, izvini, sinoć si takođe donirao, a zaborio sam da te pozdravim i da kažem da si, mislim da si čak imao i neku poruku. Ali znaš ti kako je to kad se Kuzma raspriča? Kuzma ima dve faze, ili priča, ne možeš da ga zaustaviš, sve ovo pada u vodu, ili gleda u telefon i onda ne možeš da dođeš do njega, tako da je verovatno bila jedna od tih faze, tako da... Šal na stranu, hvala ti puno Milane, ali
znamo da ti stalno doniraš i hvala svima koji doniraju preko PayPala, hvala svima koji doniraju preko Patreon, odnosno koji su naši Patreoni, tako da drago nam je da se povezemo i na te načine. Kuzma, ajde možeš malo u tom prvom poluvremenu, dakle zaista je bilo loše, ti si govorio o tome da je napad bio loš, da jednostavno nisu se pronalazilo dobre rješenje, da nije samo do obrane Žalgirisa, međutim šta je još bilo nešto što ti onako, da kažem, skrenulo pažnju, da baš si primetio da to nije ta zvezda na koju smo navikli u poslednjih nekoliko godina? Pa energija, celokupna energija i nekoliko skokova koje je Žalgiris napravio i na kraju kad ti kad pogledaš zvezda je prednjačila u skoku, imala 16, nevjerovatnih 16 skokova u napadu. Pa to svaki drugi da postigneš, da vratiš u koš, pa je veliki kapital. Izvini, Efes je imao jedan jedini skok u napadu na svom terenu u prvom poluvremenu protiv Bajera. Jedan jedini skok u napadu. Eto, zamislim još 16. Tako da su to neke stvari koje su dešavale, ali neka nervoza je delovala. Znači, na primjer, ovo što ću sad ispričati, samo govorim kao konstataciju, ne da je to nešto uticalo. Znaš, onaj moment kada Vildosa promašuje zicer, a Kuzmić hvata i pokuša odmah da vrati. Kad si video Kuzmića da je odmah pokušao vrati loptu u koš? Ja mislim nikad. Baš je poznat po tome da mu je potrebno neko vreme i da se lepo namesti. Naprimjer, tako nešto. To su momenti da vidiš da je ekipa u nekom grču, u nekoj nervozi, ili Marković sa nekim izborim pasova, ili čak neki pasovi koji su stigli do Petruševa, koji su bili potpuno slučajno stigli, jer je to bilo neki lob, niko nije znao šta da radi s loptom. Neverovatno je koliko je očigledno da jednu čvrstu ekipu, a smatram Zvezdu izuzetno čvrstom ekipu, poremetila, ajde da kažemo, čvrsta igra u odbrani je Žalgiris. Ne vidim da je neko tu zaustavio u 1-1, pa Zvezda nije imala napad. Naročito u drugom poluvremenu, da je taj napad mnogo bolje funkcionisao nego generalno napad Žalgirisa tokom cele utakmice. Ali ja mislim da mora da postoji neka svest i to mi je u stvari najteže mi nekako pada kad pričamo o košarci. Seti se momenta kada Zvezda u trećoj četvrtini nema ni jedan faul. Celu četvrtinu su odigrali skoro bez faula, tek su dobili dva u samoj završnici, to oba nad Polonarom. Se sećaš da je u tom momentu Lekavičius napravio jedan pik, banalan, namestio se na sredinu, šutno i postigao trojku. Pa valjda ti dozvoljava da možeš da igraš agresivnije, to ne sme da se desi. Ne možeš da ostaneš u bloku koji nije bio neki naročiti blok, više je bio neki, ajde da kažemo, i lažni možda, ali ti on ostane sam i dati trojku. Pa kako to može? Meni to nije jasno. Stvarno mi nije jasno. Mislim da je direktiva bila da ne primiš koš. Pa evo, taj Marković opet treba pokazuje neke znake svog iskustva, kao da je to ne znam šta. Polonara prima loptu, traži neku poziciju, ma kakvi, odmah faul. Pa on ponovo primi loptu, pa odmah faul. Pa onda sledeći napad Polonara, kad misli da je došao do koša, šutnu neki horog. Ej, oni horog, mislim, nisu spojivi, ne vrame da ikad šutnu tako. I onda izlazi iz igre. Zašto si ga ti ubacio u maler, jer nema laganih poena, ne? I umjesto Zvezda to da koristi do kraja utakmice, i opet, na sve to sad govorimo o trećoj četvrtini, opet je došla ta četvrta koja imala neki dobar do određenog momenta i bilo kako treba i onda jedan veliki pad. Otvaranje utakmice. Verujem da ima dobru ideju i verujem da ima svoju ideju i ja to apsolutno poštujem, ali opet nije proizvela Zvezda nešto naročito u prvih 4-5 minuta. Mislim, nije to opet razlog poraza na utakmici, ali nije bilo dobro otvaranje. Da, tih 20-14 iz prve četvrtine u stvari ne pokazuju koliko je Zvezda bila loša u tako tih prvih 10 minuta. Tako je. I druga četvrtina 18, da, 18-16 i onda zaista nismo navikli na takve oscilacije, opet kažem Ivanovića Zvezde. Treća četvrtina 12-26, odlično počneš poslije četvrtinu. Kako ti sad to? Kako, i 21-10-4. Nevjerovatno. Dobro, u suštini, verovatno mora da bude utakmica sa takvim padovima. Verovatno je samo ovo vidljivije zato što je bolnije protiv Žalgirisa tamo. Ja bih razumeo da je to uređeno nekom spektakularnom igrom, nekim levenjem, nešto su se oni rastrčali pa ne možda istigneš po terenu. Ali oni igraju pozicijalno, igraju klaj, ti igraš to isto, ništa manje čvrsto. Isto je muka da oni daju koš, ali oni su bar u poziciji iz koje nešto mogu da urade. A Zvezda nije imala čak u tih 5 minuta ni poziciju koja ima neku ideju, neku naznaku da je to nešto organizovano. Ostao sam pa šutno pa promašio, pa okej, idemo istu akciju pa će biti bolje. Na sve to Ivanović uzima dva time outa u kojima sigurno ne priča nešto kako da brane, nego priča kako da odigraju napad da postignu taj poen koji je preko potreban. I eto, nažalost, nije se došlo do toga. A nekako mi deluje da je ovo bio pravi moment da do toga dođu.
Da, Kuzma, možemo u suštini da pređemo na igrače, pa ćemo onda kroz to da pričamo pojedinačno, zato što zaista ima o čemu da se priča, odnosno o kome da se priča. Ali hajde pre nego što pređemo na zvezdine igrače, da prokomentariši malo Polonaru i ono njegovo ponašanje, ne znam šta je pokazivo, ne znam koji on problem ima. Vidio si da je nešto, on nešto, ja mislim da on ima inspiraciju, poruku. Ima inspiraciju. Ja posljednju ovakvu njegovu partiju pamtim za reprezentaciju Italije. Ne protiv Srbije, da, ne pamtim ništa slično. I baš ću da ispratim njegovu sezonu, da vidim da li će ikada u, što bi rekao Muta Nikolić, u jedinici vremena. U jedinici vremena, šta god to značilo. U ovom slučaju 3 minuta, ispaliti tih 10 projektila, pogoditi sve i potpuno razbiti zvezdinu odbranu od igrača koji nekako ne vidim da je igrao tu ulogu ni sada u ovom klubu, ni u prethodnim klubovima, ali neka, neki moment inspiracije i stvarno, on kako god je bacio, to je dok nisu odigrali čvrsto, dok nisu odigrali onako kako na njemu treba da se igra. Nije Polonara neko ko će na čvrstinu da odgovori čvrstinom. Nije ni defanzivno branio kako treba. Nije ništa uradio, mislim dao je čovjek 10 poena za 3 sekunde, ne mogu kažem da ništa nije uradio i to izgleda onako potpuno te demorališ. Ali prosto to je tip koji igrača koji kad oseti tvrdo, nije više taj. I odjednom Polonare koji je razbio zvezdu i imao najbolji momentum u utakmici, on igrao završnicu. Pa sigurno ima neki razlog. Volio bih da znam šta je rekao i šta je tamo pokazivo, zato što je ono baš bila neka poruka, ne znam da li navijačima ili možda Atamanu ili Zvezdi, baš zato što je se dešavalo to da je bio možda blizu Zvezde, ali dobro, što ti kažeš, bit će interesantno da pratimo tog Polonaru, ti si juče baš pričao o tome kako ga ne mirišeš, ali više kao igrača, ali delo mi da on onako prilično ozbiljan Lignjuslav i kada je Petrušev dao onu trojku preko njega, dakle, vidio si kako gospodski mogao je da mu se unese u facu ili nešto, međutim, eto, u tom trenutku sam mislio da je utakmica prelomljena kada je Petrušev dao tu trojku sa onih levih 45 stepeni, bilo je otprilike na toj nekoj poziciji. I posle toga je otprilike krenuo taj pad zvezde. Kuzma, da krenemo od igrača koji je i bio najefikasnija, to je upravo Filip Petrušev, 7 od 9 za 2, to na kraju se ispostavilo da nije bila trojka, što je dao preko da. Polonare. 2-2 sa penala, možda premalo skokova, samo 3 izgubljene lopte, 16, dakle, poena ukupno za 26 minuta. Rekli bi standardni Petrušev, ali opet u nekim bitnim trenucima neke, pa ne mogu da kažem greške, ali možda nedostatak koncentracije. Ono što je meni posebno zasmetalo, to je on ima građu, ima fizičke predispozicije da zakuca svaki put kada je u onoj situaciji da mu Kevarius Hej skida onu loptu, odnosno da mu udara blokadu. To je bilo dva igrača ispred njega i možda je bio daleko od koša. I ali on već sad ima taj moment da cepne i da reši. To je neka stvar koja inspiracije može da bude i trenutno. Možda mu lopta nije lepo legla i to sve mogu. Ali prosto vraćamo se na ovo što smo već, ja sam se trudio i nikako nisam želeo da on bude neko koji je odlučujući faktor na utakmici, naročito ne protiv utakmice protiv Barcelone kakvu je imao. Ali ovo su bitni momenti. Ovo su bitni momenti i to pitanje za Ivanovića je, eto, stiglo kako je stiglo, on je dao taj odgovor. Ja, znaš sad, zvuči blesav, ali valjda ljudi znaju da ja gledam utakmicu isto tako. Da gledam neke stvari koje se ne vide golim okom, da gledam neke stvari koje nisu samo poeni, da bi ja više voleo da je on promašio 4-2 šuta, a da je odbranio Lanovasa u stavu gde ovaj nije primio loptu, pa je primio 9 metara, pa natego neki šut preko njega, pa ako da, kao što je dao drugu, tu ne možeš ništa prigovoriš. Ima onaj usporeni snimak gde se on nalazi na 5 cm od lopte ovoga Lanovasa i to je sve bilo korektno, ali ona prva trojka je rešila utakmicu na neki način i dala samo pozdanje za taj drugi šut. Ne verujem da bi Lanovas sa 9 metara prve i promašene iz mesta šutno u drugu iz driblinga sa takvim samopoznanjem. Da, sledeći igrač o kojem ćemo pričati je Ognjen Kuzmić koji je dao 5 poena, imao 6 skokova i asistenciju. Reci mi kako ti izgledao Kuzmić osim toga što si primetio da je imao to nekarakteristično... To je bilo nekako, ovo sve ostalo bilo okej. Okay. Da. Sve je ostalo okej, okay. Čak mi je bilo iznenađenje kad je primio loptu u sred reketa pa dodao nešto na stranu, umjesto da je samo vrati. Dakle,
ako mene neko pita, on odrađuje taj svoj deo posla. I pitali su dodali ovde zašto ne igra više. Pa ne znam, da li može, sad govorimo o nekom, to. Da. Sad ja ti delo da možeš. Pa vidi. Zato što delo je ipak ograničeno i zbog godina i zbog svega. Znam, ali vidi, mi malo, pa i ti i ja, i Darko, nekad kad gledamo utakmicu ne gledamo sve, nismo profesionalni treneri koji gledaju to, ali prosto nekad ti se desi da je petorka toliko niska, dovoljno jaka, dovoljno brza, da ti u nekim preuzimanjem ili u nekim igrama pick and rolla ne može Kuzmić to da isprati. Ti sad ne želiš da budeš, da gubiš na brzini te petorke, pa onda prosto i ti po inerciji sniziš petorku da bi bio u mogućnosti da ispratiš sve to. Tako da nekada je uzrok Kuzmićevog nepojavljivanja na parketu možda niska petorka. A kako ti se dopalo kada su oni i Petruše bili zajedno na terenu, dakle 5-4, imali su ono jednu jako dobru akciju, čini se da dobro funkcioniš u njih gojica? Da, on, Kuzmić sada počinje da radi i te neke stvari i čita gde mu se nalaze saigrači. Naravno, tu negde Mitrovića vidim kao potpunog majstora što se toga tiče. Izmislio je danas onaj koš u poslednjih dve desetinke što je ostalo na semaforu. Spaso Zvezdu i pomisliš, eto, nagrađena Zvezda za neki napor i za neki povratak i za neki comeback, međutim, nije bilo dovoljno. Ali što se Kuzmića tiče, ja mislim da on ima svoju ulogu, da li može da igra više od 15 minuta, nije moja procena. Ali to što radi i taj učinak koji imao, ja ne znam, kad bi svi imali takav učinak, ihahaj. Da, Viktor Gašparovski je donirao, pa evo, možemo i pitao Petrušu kako je Petrušu uvijek tako smiren u napadu. Vjerojatno to dolazi... On ima tačno toliko respekta koliko je to potrebno, igra protiv nekog Žalgirisa, baš ga briga, što će tu da se igra Final Four, odigrava kako odigrava, naravno drugi deo utakmice, ali u svemu tome moraš da budeš spreman i za odbranu, jer ispostavilo se da je to bio ključni moment, ne nešto drugo. Piti, da li je na Zvezdu uticala tenzija stvorena od Litvanaca? No ja. Meni je delo da neki igrači čak to onako i gura, da, naravno, da bude još bolji. Ne mislim, pa to je jedan ambijent u kojem su navikli da igraju, mislim. Nisu očekivali vratno ništa drugačije. Tako je, zamisli sad kao da donidi nešto kao Ćuta i to je podinuto kao na neki viši nivo. Meni deluje da svaka Zvezdina utakmica u bilo kom takmičenju je viši nivo, a ovo mi je delovalo kao pozorište u odnosu na ambijent u Zvezdi, u Pioniru. Da. Sljedeći igrač Zvezde o kojem ćemo pričati je Luka Vildosa, koji je dao 9 poena, 3 od 4 za 2, 1 od 6 za 3. 5 ukradenih, 3 izgubljene, 4 asistencije, 2 skoka, sve to za 27 minuta. Ti to kad pročitaš statistički, to deluje sasvim ok. Malo je problem šuta za 3, da, ali to su neki šuteri koji nisu iz pozicije. Onaj osjećaj kad ide na koš, pa Hayes pokušava da lupi rampu, a on je onako... To stvarno te zadivi koliko osjećaja to ima, ali gde je taj ulaz bez koske, na kraju? Ali stvarno, prosto nevjerojatno ono što si ti pričao za Nedovića, zašto to ne rade više? Video si kad Vildosa naskuči na dva, pronađe poziciju, naskuči na dva, ili kada onako baci sa dobrim timingom preko igrača, zašto to okretanje kukova u vazduhu da se to bude neko seckanje? Ne znam. Koliko god Nedović recimo mogao da pogodi takve šute, evo nastavit ćemo upravo sa njim, Nemanja Nedović 11 poena. Ponovo tih 1 od 6 za 3, 4 od 11 za 2, 2 skoka, 2 asistencije, što ti kažeš stvarno da imamo te mogućnosti kao Nedović, ja mislim da bi svaki put išao na prodor i šarao bi, samo čekao bi da dobijem onaj Alphonse Ford. Tu vidiš reakciju Ivanovića, tu samo pogledaj na njegov onaj šut sa leve napadačke strane, kad izlazi iz bloka na desnu, ti moraš da bi šutnuo takav šut, moraš da se zarotiraš. Da. I to je izuzetno težak šut i za spremnije i za snažnije. Viš, on je protiv Monaka, recimo, takve šute pogađao. I čak i Obradović rekao da je on izlazi iz bloka, da su to ti njegovi šutevi, da nekad ne pogađa, sada ih je pogađao, ja ali da možda očekuje šut. Ja mislim da izlazi sa suprotne strane. Jer ti je, protiv Monaka. Jer kad izađeš i zavrćeš oko desne noge, ti si već okrenut ka košu. Znači, tvoja desna noga gleda u koš, a kad okrećeš sa leve strane, ti moraš da se okreneš ka košu, ne možeš da šutneš desnom rukom iz levog trka. Ne može prvo leva noga da stane kao što je u njegovom slučaju stala, a da se ne zarotiraš. Tako da, to jeste težak šut, ne kažem da on ne može da ga da, ali nije u formi da ga daje i treba da ga izbegava. I umjesto tu se stušti na koš po svaku cenu, onda je u dva navrata suviše dugo držao loptu u ruci čekajući neki kontakt i ono bile rampe.
Tako da, mnogo pogrešnih izbora od igrača od kojeg bi trebalo da zavisi taj neki napad, neka sigurnost u napadu. Ovde su počeli da porede Nedovića i Pantera zbog tih nekih reakcija u završnici, zbog tih šuteva koji su izuzetno teški. Da, ti vidiš da, da. Tu... Vidim, kako da ne. O tome govorimo. Mi govorimo i ja od početka kad je Nedović potpisao, ja pričam o odgovornosti. Bojim se da je igra u ekipama koje nemaju odgovornost. I bili su na tabeli koji su bili, ili on imao takvu minutažu, pa znaš, negde kod nekih trenera zna se, on ulazi tada, izlazi tada, ulazi ponovo ovamo i on je uspevao da, ja sam se često pitao dok je on igrao u Armaniju, na primjer, ja sam se pitao kad neko uzme iz 9 šuteva da 20 i nešto poena, kako je moguće da ne završava utakmicu, ali Mesina ili već neki drugi trener ima svoju neku ideju i onda on kaže ja ipak volim da završim s ovima i ti možda najboljeg strelca nemaš u tom trenutku jer on ima neku drugu ideju. I mislim da se to dešavalo Nedoviću. Ali sad on mora da shvati da je on taj od kojeg zavisi. Jer su sve oči uprte u njega, nisu uprte u Petruševa. Niko nije gledao Petruševa do osmog kola, je li tako? A u Nedovića su gledali od prvog. Od četvrtog, kada je počeo da igra. Tako da mislim da bi morao mnogo konkretnije, odgovornije, da to bude izbor šuteva koji su pravi. Ako si sami promašiš, nećeš dobiti nikakvu kritiku, niko ti ništa neće reći. Pa čak ni Ivanović neće reagovati ako si ti napravio poziciju šutno nešto što je potpuno čisto. Nedović ove sezone u Euroligi ima 53 od 101 za 2 i ima 25 od 104 za 3. Mnogo. I da li misliš da on ima kredit za te neke šuteve zbog one trojke protiv Partizana? Sve manje će ga imati. Ali misliš, evo je ovdje čak bilo komentara da je ono trojku i sve mu je oprošteno? Ne, nije, kod Ivanovića nije. Ali recimo taj šut je bio idealan u smislu čovjek je čekao u ćošku, dobio loptu, ja malo mislim, se izvrnuo. Ja kod takvih trenera, kad vidim neku takvu minijaturu, ja želim da verujem da to bilo dogovoreno. Da je bilo ideja zašto Vildosa ide i koga traži i kako traži i gde ove stoji. I on je uzeo najbolji mogući šut i pogledaj ti koji je to paradoks. Nedović je danas pogodio njegov najteži šut. Ona je unazad preko čoveka, to je ušlo kao kap, to je ušlo savršeno. Sad, gde dolazi do problema kada si sam i kada imaš sve otvoreno ispred sebe, ja ne znam. Ali svi treneri će ti reći da šut iz pozicije posle dobre kretnje i promašaja samo ti kažu vidi. Sutra dođi da šutiraš. Ne kažu ti zašto si šutno s 9 metara, nego ti kažu dođi da šutiraš da poboljšaš šut. A ovde imaš legitimno pitanje zašto je izbor šuta bio takav kakav je bio. Ben Bentil 8 poena. Ništa, to deluje dobro, kao on igra 17 minuta 8 poena. A u stvari... Ali Kuzma, od jednog stranca. Da, ne može da bude zadovoljavajuć. Ja mislim da smo zaista sada bukvalno očekivanja od Holanda i Bentila sveli na to da oni kada urade nešto dobro da je to wow. Da, dakle, ovaj dao trojku, zamisli, dao trojku, pa i Holand dao trojku, sećaš se u drugoj četvrtini, to je bilo kao, brate, vezali Bentil i Holand trojke, ovo sad, znaš, traži time out, maks. Ali je zaista premalo. Tri skoka, mislim, to je otprilike Bentil, ja ne znam da li od njega zaista treba očekivati više. Što ti kažeš, njima se traži uloga, otprilike gleda se šta treba da Još uvek, ono što sam ti rekao, još uvek dok svi nisu na broju i dok svi nisu zdravi, mora to da se traži i mislim da je to pravi potez. Ali u nekom momentu prosto da bi ekipa naučila da igra, neko je napisao, da li igra Kampaca remeti ekipu? I negde, znaš, u nekom razmišljenju, zamisli, navikneš se u ABA ligi da svaki put ti op, znaš, ti napraviš ovo, a lopta ti ovako upadne u ruku i ti ubaciš u koš. I sad ti napraviš ovo na ovoj utakmici, a ono, prazno. E, tu ima i tu neke istine, ali ne baš takve, nije to nešto što bi trebalo bude pravilo. Ne igra on ovde 20 godina u dva takmičenja, pa se neko toliko naviko da bez njega ne može da hoda. Ali činjenica je da njegove lopte idu drugačije. I to je ono što mi je nedostajalo od Vildose. On je uspeo da izmisli 6-7 asistencija po utakmici bez problema. Sad ispade da na prvo preuzimanje nemam odgovor. Ok, je li preuzimanje? Ajmo svi se raširiti, idite u strelce. Nema niko više pravi blok. Pa mora postoji neki otvoren pas, mora neko da skupi. Ili je stvarno toliko dobro? Ako je toliko dobro, Hejsa momentalno sad kaparisati za sledeću godinu da imamo kako to izgleda. Jer ispade nerešiva enigma. Da, kad govoriš o tom kaparisanju, mislim da je jedna od interesantnijih stvari koje sam ja čuo ove sezone, sada mala digresija, ali ono da smo se, što je rekao Nebojša Čović, da su se dogovorili sa Teodosićem. Meni se to jako dopada, zato što mi i dalje pričali smo o tome da ne znamo odakle novac, jer tako niti ćemo o tome da pričamo, ali nekog novca ima. I to mi se dopada da se sad ode kod igrača, do Lučića i kaže, kad imaš ti, do kad imaš ugovor? Do 2024. Je li dogovor da ti tad dođeš u Partizan?
verovatno se ne razmišlja toliko na duge staze, ali ne znači da će da se igra Euroliga. Ali svi ovi Jaramas, Marinković, Lučić, govorimo o Partizanu, pa čak i Telo Vernje Veseli koji ja gledam kao Partizanice, svi oni, odeš, pitaš Bertansa, on tamo igrao od Taljava, taj ugovor, isto Zvezda. Zamisli kad bi Zvezda to uradila sa nekim igračima poput Mirotića, da kažeš, e, jesi ti zainteresovan da možda u nekom trenutku dođeš i da onda stvarno praviš bazu, jer ovo se recimo, stalno se priča o tome da Partizan je puno stranaca, da Zvezda ima malo stranaca, ali ti stranci su kriminalno loši. Ali tu samo zanemaruješ jednu vrlo bitnu činjenicu. Da li taj čovjek posle toliko godina odsustva i, na primjer, ajde uzmemo Lučića, mislim da je strašan igrač, bez obzira ljudi prave razliku kao igru u Partizanu, pa naravno igru u Partizanu, mora da igra negde. Ali jedan strašan igrač, strašno dobar karakter, strašno tešku povredu imao, pretilo mu da neće moći da nastavi karijeru. Sve to je izgurao jednoga u Bayernu i sad zamisli njega iz onog nemačkog navijanja i nekog obožavanja i svi popiju pivo u restoranu posle i svi se slikaju i on potpiše 350 istih autograma kao juče i to sve tako, on sad dolazi u jedno, ovo što kažu, vanredno ratno stanje gde će neko se prepucava ili da mu ubaci neke reči u usta gde on izjavio nešto pa on mora nekom da objasni da nije i tako dalje. Zašto bi on to radio? Zato što voli Partizan. Pa ne može to recimo, bude. Pa, vidiš tu... Kalinić, povrte Kalinić. Pita Kalinić, ali, Kalina, kada si ti bio u Feneru, pa je tamo, pa se vratio u Zvezdu, kako ti je bilo? Ja sve stoji, ali mi bi volio da dobijemo iskren odgovor kako je to bilo nivo stresa. I on kaže, ili možda nam Kalina odgovori nikad više, otkud mi znamo. Ali i tome smo pričali ti i ja. Ti, ne ti, nego pričali smo pre neki dan o nečemu drugom. Emocije i posao. Ne brkaš. Ne brkaš, zato što on ima tamo sve u životu sređeno. Ovde nema. Nažalost, nema. Mi svi živimo u nečem nesređenom. Ne 5 godina, nego 33. Od kad je došlo do nekog raspada u kojem smo svi učestvovali, ne zanima ga. I to su najveće prepreke. Sad zamisli imaš, ja ne znam Lučić da li ima porodicu, da li ima decu, ženu i ostalo, a zamisli on ide u neki kindergarten, nešto, dođe autobus, pokupi, znaš, a zamisli njegov pakao ovde, neće da mu prime u ovo obdanište jer nema papire, da uđe pa mora da ide na Čukaricu, a on živi na Novom Beogradu. Ne treba ti to u životu. Hiljadu vidiš, stvari ti ne treba. Imaš recimo Danila Andjušića koji je bio ovde kod nas, koji živi u Monaku. Ja mogu samo da zamislim, ja nikad nisam bio u Monte Carlo, u Monaku nisam bio, ali mogu da zamislim kako je tamo i on je došao i rekao, jedva smo čekali, dođemo u kući na moj konjanik, evo sad okay, sa ženom i sa detom. Da tu... Kako mu ide ako je emocija? Kako mu ide? Kako je zadovoljan? Da ga pitamo iskreno. Ja ne vidim da je zadovoljan. Ne vidim mu na licu da je zadovoljan. Ja sam duboko ubeđen, pošto ga znamo i upoznali smo ga i znamo ga još i ranije, da je to jedan čovjek koji hoće još, koji hoće više, koji hoće bolje, koji je imao ideju da ovde dođe i bude neko ko vodi ovu ekipu. Ali nije to baš sve tako. Da, slažem se sa tom, ali razmišljam kada već ima para, bolje ih daj svom igraču to koji druga, hoće to je druga priča. Barem da ponudiš. Tako je, to je znači. Druga priča. To kad bih ja negde raspolagao nekim novcem, vidim ko je slobodan i dođem i počnemo pričamo, mogu da garantujem to i to i kažem, vidi, takva situacija, to mora bude neki približan nivo, ne može bude baš da pričaš gluposti što se para tiče. Ali možda ćeš nekog i dovesti, i možda će neko proraditi, i možda će nekom sve to leći, možda će to biti pravi pogodak. Mislim da je Kalinić bio pravi pogodak. Ali je Kalinić dobio potpuno drugačiju ulogu koju je mogao da nosi. On je dugo bio neki tu šest igrač, od kojeg se očekivalo sve to. On je sad to dobio i počeo da rešava utakmice. I mislim da je uživo u toj ulozi, koliko god naporno bilo. E možda je tu falio još jedno dva igrača koje sad Zvezda ima. Možda je falio taj neki Vildosa da ima. Zamisli Vildosa i Kalinić ili tako nešto. Koliko bi te neke stvari bile jednostavnije. Ovako, Zvezda imala tim kakav je imala. Kalinić je uradio šta je uradio i ja mu skidam kapu za sve što je uradio u Zvezdi u toj sezoni. Da te vidiš, to što ti govoriš o da deluju nesrećno. Meni Kalinić ne deluje previše zadovoljno u Barceloni. Ja mislim da on razmišlja, znaš ti kada je krenulo tamo nešto sa iskričujem se neki problem, svi kao je Kalina se vraća u Zvezdu. Sve to stoji, ali upravo sad tu kažem, postoji mnogo stvari. On je otišao iz Zvezde u Barcelonu, da je on 7 godina u Barceloni i da ima ponudu da ostane još 3 godine da dođe u Zvezdu, možda bi rekao neću. Možda ima decu, možda, oni ne znam da li ih ima, mislim da nema. Ali sve to sad ima neke stvari gde su životne okolnosti drugačije. Prema tome neće da, svako... Da, pitaju se tu i malo i žene. Tako, možda dođeš kući i kažeš, hoćeš ti stvarno da idemo dole sada s ovim. Naravno. Tako da ima tu dosta stvari koje... Ali slažem se s tobom idejno koliko bi bilo lepo da imaš igrača koji se vraćaju. Ali ajmo opet ovako. Ja imam velike simpatije prema Stefanu Markoviću. Iz hiljadu razloga. Prvo, svetski je prvak. Je li tako? Znači, moraš da mu skineš kapu za nešto što je uradio još kao klinac. Drugo, ja volim takvu košarku koju on igra.
stvar mog afiniteta, možda se nekom ne dopada. Treće, vrlo, vrlo, vrlo diskutabilan šut i on opstaje u tim najjačim ligama i u dobrim klubovima godinama, je li tako? Dakle, neko apsolutno vidi njegov doprinos. Kako je on prošao prošle godine kada je došao? Iako se znalo da je došao potpuno van forme jer je pauzirao, pa to je bilo, pa on je umjesto da krene u šestom tamo nekom kolu, on je krenuo u trećem, što je veliki problem. Videli smo Vajta koji se oporavio i znam, Lukman nam je bio gost i rekao da je Vajt bio potpuno spreman što se tiče svih tih tehničkih, kad je on ušao u igru, on nije znao gde je levo, on se upalio sav, on je dobio toliko udaraca da njega sve živo bolilo, posle pauzirao još četiri utakmice. Prema tome nije to baš tako da u taj nivo takmičenja ubaciš nekoga. I onda ja bih želeo da verujem da Marković, čovek, nema društvene mreže da ga ne zanima. Ali teško je ostati imun na to. Uvek imaš one prijatelje, znaš, koji ti jave da ti neko nešto rekao, pa ti baš to jave. Ne jave kao ti što nama javljaju lepo. Naši tu svašta, verovatno, screenshotu i pa ti pošli. Tako je. Ne, hoću kažem o nama, znaš, stvarno retko mi neko pošalje kad neko krene nešto da priča o nama. Da, znam, retko neko kao što šalju generalno ali imaš tako. Tako, ali imaš one ljude koji uživaju u tome da ti baš pošalje tako ne. Nešto i kao, ej, svi još šta ovi pišu i ti sad treba odgovoriš nešto pametno. Kad si već kod Markovića, Kuzma, on je danas bio praktično bez učinka za 16 minuta na terenu. Jel ti se dopalo i to danas, zato što je eto imao jednu izgubljenu loptu danas i jednu promašnu trojku? Danas nemam ni jednog koji mi se dopao. Stvarno nemam. Blazić je bio malo na parketu. Danas mi se dopao Patrušev jer je podigao ekipu, jer mi je delovalo da je on sad rešio da on završi ovu utakmicu. Izgledalo je fenomenalno, nisam očekivao onako. Ali Patrušev ima drugi problem, a to je lopta nije kod njega. Iako on ne dobije loptu u dobroj poziciji, može bude Petrušev još 100 puta. Mogu je da do tog momenta 48 poena i da više ne dobije loptu. Nije stvar do njega. Mora bude drugačije organizovan napad. U krajnjem slučaju, ako je on vruć, ako je pogodio sve, a do tog momenta jeste pogodio sve, daj neki igra on jedan na jedan iz neke dobre pozicije. Stižemo do Lazića, Lazić je odigrao samo 5 minuta, to je onako da, prilično iznenađenje, da, ali imaš da li je to zbog Žalgirisa, zbog neke njihove načine igre? Ne znam, ja mislim da bi se on pošibao ozbiljno sa nekim i da bi tu bilo nekih manje poena, možda je, čak i otvorio opet utakmicu lepo sa trojkom, je li tako bilo, iz Ćoška, njegovog omiljenog mesta, sve je nekako bilo, sve je nekako bilo kako treba, izašao je. I sad vidi, ti kada negde, ja sumnjam u to da Ivanović zaboravi tako igrač. Ne deluje mi baš da je on sad nešto tu prevideo sve to, ali izbor trenera je u krajnjem slučaju video je nešto što mi obični smrtnici ne vidimo. I da, ja to pitali su ovde da li bi mogli da ubacimo i komentarisanje trenera pored pojedinačnog igrača, ali nema tu šta mnogo da se komentariše, eventualno neke konkretno odluke što ti kažeš da te možda iznenadilo malo, ali nemamo mi sad tu šta da kažemo. Pričamo sve vreme o nekim pojedinačnim situacijama. Kako pričaš je to izgledalo? O stvari. Mi ne možemo da znamo tok misli trenera. Da, nemo njegovu statistiku tako, sad, imao je 4 poena i 7, da. I sad ja treba vratiti, znaš, mi kad komentarišemo utakmicu, to ćemo da ukažemo gledalcima, bude zanimljivo. Ne mogu da je analiziran kao trener, ali zamisli 4 propusta u odbrani koji su nama promakli jer smo gledali gde je lopta i ovaj se ne vraća u igru, a mi kažemo, čudan izbor. Pa valjda on zna i kod trenera, i Zvezde i Partizana. Ja prosto ne želim da sumnjam. I rekao sam milion puta, jedan od razloga je što nisam trener. Znam da imamo mi još 7 miliona trenera u zemlji, ali ja nisam jedan od njih. Licencu? Ima. Ima neki predlog? Ima neki posao? Ne, ne. Kako da nemam, ali ko bi ostavio ovaj podcast? Zavisi kako bi ja to onda stigao da radim. Pravo sa utakmice moram na podcast. Sad je gotovo. Gde je gotovo? Ima sledeće sezone. Za ranije. Bude mlad pomoćni trener u pravim godinama. A da hoćeš da budeš trener. Penzionišem ti sledeće godine. Jel bi ti lakše bilo da budeš pomoćni ili šta ti onako više ništa. Leži tom? Ništa. Ja bi ili ubio nekoga. Bio bi vrlo kratko trener. Ne, ti Mike, ubio nekoga. Ti ne bi verovao šta bi ja... Pa vidu si, sećaš onog nemilog događaja na našem basketu? Koliko konkretno? Pa onog baš najnemilijeg. Dobro. Kad si napustio jedan igrač, pa je se vratio od igra. Pa ne bi se vratio do kraja života. Da. Ne možeš napustiš ekipu. I ne možeš mi objasniš bilo šta. Iziđeš terena i odeš. Pa otišao si. I izgubili smo utakmicu što on nije igrao. Mišli da to meni bio problem neki. Vama možda jeste. Ali dobro, nisi ti odreagovao nešto burno. Nisam burno. Pa morao bi sutra da odreagujem burno kad bi se ponovo viđali i kad bi ga trenirao. Pa naravno da bi odreagovao burno. Kuzma, sledeći igrač u kojem ćemo pričati je Ognjen Dobrić, 5 poena, ona bitna trojka, ali eto ja sam juče najavio da očekujem više. U pravom trenutku. Da. Ali onda, samo 13 minuta. Ali onda čekaj, onda se on vraća u igru. Ja znam, hladan si i sve to. I onda ničija lopta,
i ono uzme i promaši koš. Jebote. Kako? Pa bilo gde u obruč, samo da se negde odbije. Pa ili bacio Vildosa onu koja je padala s kruške? Da, ona je bila tačno. Ja mislim da je bacio namerno onako i uđe u tablu ili da se odbije na 5 metara. Pa da. Znači nešto si spaso. Da. Kako promašiš ceo koš sa 4 metra? Koliko god da si hladan, ej bre, gađaj ga, nemoj da šutneš na koš. Nejasno. Da, ja i ti kad smo bili na onom našem šutarskom treningu, nijedno nismo promašili toliko. Ali sad, često mu se dešava to. Baš njemu kojeg ja obožavam. Kako mu se desi to? Uzme neku trojku na svakoj drugoj utakmici, on od nekud promaši. Čekaj bre, čoveče, nešto da, nije. Da, to je definitivno glava. Dakle, pa glava. Nešto sad da on ne vežba šut sa 3 metara. Ta lopta je isto lepo letela, ali kako da izbaci ti vidiš da je jak. Da. Ali jel te iznenađuje, evo opet se vraćam na Lazića zbog Dobrića, dakle tih 13 minuta Dobrića, 5 minuta Lazića, dakle sad, ne znam, čuo sam to kasnije, da li je možda na nekoga od njih mislio Ivanović kada je komentarisao ono protiv budućnosti da neki ne zaslužuju, pa da je možda to neki vid kazne, zato što to je iznenađujuće minutaže. To je sad neka... Školom ovih 5 minuta je standardno, tako? Da, to je sad neka... Ostali. Mi sad možemo pričamo o nekoj naš, nečemu iza, ali ja stvarno ne znam, možda je on teo da skrene pažnju dvojici, pa rekao četvorica da se svi zamisle. Ili neko ko je loše odigrao, otkud znam koje su mu pedagoške mere. Ja bi se zamislio. Zato što bi možda sebe video u celoj toj priči. Ako si samokritičan, ako si objektivan, ako si shvatio... Danas sam bio, sad sam bio na Slavi, sad sam došao sa Slavi i sad neko društvo iz srednje škole i moj drug koji je golman, pričao o nekom dešavanju, on je bio golman u Nefčiju, u Azerbejdžanu. I neki Kuršlus tamo ima čovjek koji je odgovoran za sve, alfa i omega kluba, predsjednik svega, doživotno i svako je trebao da napiše izvešte šta je, kako vidi situaciju. I kaže, on je napisao da je on apsolutno odgovoran za sve što su pogrešili golmani, prvi, drugi, treći, peti. Pozvao ga je na sastanak, okrenuo taj papir i pitao ga, jesi ovo ti pisao? I on pogledao i rekao, jesam. I kaže, poštujem, mogu ti pročitam šta su napisali ostali. Kriv je ovaj, kriv je onaj igrač, kriv je komšija, kriv je... E, to je to. I šta je bio, koji je bio epilog? Pa ništa, ostao je i dalje. Ali fora u tome, što ti mora budeš samo kritičan. Ja ću shvatiti samokritičnost na sledećoj utakmici kada u završnici lopta dođe do najboljeg igrača Partizana i on šutne kroz Petruševove ruke. Ovako šutne ovde mu šaka i on šutne jer mora da šutne pošto je, treba da stigne neki rezultat. E onda bi ja shvatio da je Petrušev naučio i da je shvatio da je ta... Da, kad kažeš samokritičnost, to nije da on izađe iz slačionice i na intervju kaže ja sam kriv, evo, preuzim se na sebe, naprotiv, nego da pokaže samo to. Samo ne deklarativno, samo ne kao, e, da, moja da, važi. Ima, prihvatam. Ima Darko Rus onu čuvenu, fenomenalnu, kad mu igrač pravi grešku i kaže, okrene se pravo prema njima i kaže, moja greška, kaže, ne, kaže, moja, jer si u igri. Tako da, ne treba ti da kažeš, ti treba da pokažeš. I svi ti igrači su bivali bolji što su pokazivali, a ne zato što su rekli, to je ono što kad pričam za Holanda, znaš, izlazi na zagreva, na prozivku i izudara sve svoje saigrače onim skokovima, idemo i dođe utakmica i ono da se, da se pitaš odakle ovaj. E, to su neke stvari, kao ja sam izgovorio, bio sam spreman, ali nešto nije išlo. Šta nije išlo više? Možda 20 utakmica ne ide. Može. Lazarević Kuzma 25 minuta, 2 poena, ali 6 skokova, jedna asistencija, dobra odbrana, izvukao je nekoliko onih faulova, dakle, sećaš se kada ga je udario Šmic laktom u glavu, dakle, on izaziva, da kažem, takve reakcije igrača koje čuva, baš zbog te dobre odbrane, ali opet ono što sam ja pričao i ranije, meni je nekako Stefanovih 2 poena premalo za 25 minuta, zato što imaš jednu opciju manje u napadu i onda dolazi do toga da Nedović mora da izmišlja neke poteze. Volio bih da vidim da je konkretniji i slažem šutu se, slažem se, međutim aj sad uzmemo taj poen kada niko nije išao na koš, on je otišao dovoljno sigurno, lepo za se zamestio, znači da može, šutno. Znači da može. E, tu je sad... sa onakvom građom, znaš, pitaš se, pa čekaj, ti možeš sebi da obezbedi šut, dakle tako, nije on sad tako. Neki... I on bi morao da traži, ne mora čak šut, ne mora da obezbedi šut, treba da obezbedi ovo, da unese nekoga ispod koša i da se okrene oko leve noge i to je to. Ali danas, na primjer, danas Luka Mitrović koji imao genijalan potez kada iskoračuje i Darko izgovara, lepo se oslobodio i on promašuje. Dešava se, ali to je košarkaški. Ako ne pokušaš, nije ništa. Polu horog, koji on obično daje. To se lepo namestio, odvojio se. Prvi obično, tako udeljeno. Prvi pa u tamo. Da. Znaš, dešava se, ali ja bi to volio da vidim. Potpuno si u pravu, ne možeš ti kao šutneš jedan i jedan.
A ne moraš ni po svaku cenu da šutneš neku loptu da bi je ti šutnuo. Mora bude dobra pozicija, pa izgradi je. Ajde o Luki Mitroviću, malo 20 minuta, ljudi ovdje komentarišu da igra jako loše na gostovanjima, odnosno da je razlika u njegovim partijama kada igra u Beogradu i na strani. Nisam primetio. Zaista nisam primetio, nešto neću, a primetim nego... 4 poena, 4 skoka, sve 4 u napad. To je interesantno. I evo kažemo, on je promašio taj Anzicer, ali malo je on lopti imao. Nije on baš imao nešto preterano veliki broj lopti. Drugo, ta konfuzija koja se u napadu dešavala, ti si vidio da on u jednom trenutku nema kome da baci loptu 4 sekunde, pa je na kraju nekom negde nešto dodao i ispao neki cirkus. Ali Luka Mitrović funkcioniše tako kada napad funkcioniš. Nije Luka Mitrović sad neko uzme loptu pa kao, ej, idi tamo, sad ću ja da smislim nešto. Niti treba to da radi. Ali on se jako dobro kreće, on je jako upotrebljiv kada ti praviš taj neki, gde su izostali ti svi, sad, toliko je dobro branio ovaj Žalgiris da nije moglo da se prođe. Malo mi to sve nekako, to je, igra Luke Mitrovića je proizvod dobre igre napada. I on će naći to neko rešenje i zabošće se ispod koša i izmisliti neki koš. Tako da, žao mi je što je dao 4 poena, ali ja mislim da je on i dalje bitan faktor za igru Zvezde. I posljednji igrač koji ćemo komentarisati je Nikola Ivanović. On se danas nije upisao, promašio dve trojke, obe je promašio onako da se videlo odmah da neće ući. Ali zato imao 4 skoka i 3 asistencije, ko? Ali eto, Ivanović. Da, ali on je recimo igrao duplo više od Lazića, što je naš da. Nekako meni... Ja 4 skoka, 3 asistencije, to je dobar. I samo da imao 2 šuta koja su prirodna. Ne, neprirodna. Ne, ja vatam loptu, bacam na koš. Šteta što nije imao lepši povratak, jer u ta neka 2 šuta da je uzao normalno, možda bi on bio taj koji je doneo pobedu. Vidim da je ušao sa samopouzdanjem, vidim da ga je Ivanović ubacio. Sad neko pita da li je možda prerano. Sad znaš, možda svaku utakmicu kaže da je prerano, ali ovo je bio moment kada nešto probaš i nije to uopšte izgledalo loše u bilo kom segmentu. Pazi, 4 skoka i 3 asistencije za svaku pohvalu, tako da pritom nije pravio greške, on je ispao iz odbrane. Kad god je trebalo napravi faul, napravio je faul. Dakle, nema tu sad nečega što je mogao da utiče na rezultat, ali situacija je bila takva da je dobio te dve izuzetno loše lopte i morao da ih vrati u koš. Ubeležena sam u 2 šuta koje nemaju veze sa šutom. Da te vratim samo još jednom na Bentila i Holanda, pošto ljudi to ovde komentarišu. Šta sa njima dalje? Znamo da smo pričali da ne mislimo da i ko treba da dovodi iz kluba. Samo kad bude bio završen roster. Vrati se Martin. Ali ti znaš kako će Martin da igra? Će biti bolji od Bentila? Hoće? Jel znaš? Ne zna niko. Pa da, ne zna niko. Kako sad eliminiš ovoga da bi sačekao ovoga ovo još gori? Otkud mi znamo šta će bude? Ne možda igraš sa 9 igrača. U rotaciji još 150 utakmica ima. Nije to baš tako. Dobro, nikad ne znaš, možda se Kampacom proigra neko njih u Euroleague. Upravo to. Zato kažem, kad budu bili kompletni, onda ćeš moći da delegiraš tih 12 i kažeš to je to i momci i svakom će moći da pogleda u oči i kaže izvinite, probali smo sve. Kogod da otpadne, Mevra Duljice više nema u nekom tom. Da li je otpao, možda je zauvek otpao, možda više ne računaju njega, mi ne znamo, ali hoću kažem, nema, nije dobio šansu. Svi su apsolutno imali dovoljno prostora da odigraju. Ja nisam očekivao ništa bolje od onog momenta kad čovjek ide na prodor i Holand ga baš faulira kad treba da položi. Dakle, ili ga fauliraš odmah ili ga ne fauliraš, ali nema gluplje nego da dozvoliš da na takom momentu, u takom momentu praviš faul. Tako da ništa se nije promenilo, ništa on ne razume. Kuzma, šta bi bilo drugačije, sada malo to najnezahvalnije, šta bi bilo kad bi bilo, ali da je Kampaco tu, šta vidiš da bi bilo drugačije, u kom trenutku, možda nešto u završnici, dakle, Zvezda bi vratno bilo... Ma ja mislim da bi vam izmislio još 5 asistencija i to je to. Jel sada ta kazna, kad kažem kazna, mislim to kao evo Zvezdi sad da ćete igrati bez Kampaca, ali to stvari sada, da kažem, pobeda Euroligi, zato što znamo da se Žalgiris gura inače, u smislu kao jedan od osnivača, kao ekipa koja će biti domaćin na Final Fouru. Da li je ovo to? Niste igrali protiv španskih timova, sad ne igra ovde. Ako je istina da je Polonara već bio viđen u Zvezdi, pa otišao Žalgiris, to je neki način pobeda Euroligije, Žalgirisa, čega goga. Ako računaš da je Žalgiris pobedio 5 razlike, a Polonara, baš taj Polonara dao tih 10 poena, shvatiš da je odigrao vrlo bitnu utakmicu, koliko god ona je izgledala samo u jednoj četvrtini. Sve ostalo što je uradio bilo poprilično bez veze. Ali, da, to su neke stvari gde si ti sad, pitanje je kad Kampaco dođe u moment da igra, još ima mesec dana, srećom nije prestupna godina, bio bi još jedan dan više.
Ne znam kako će to izgledati i kako šta se očekuje. Svakako da će biti lepo videti ga. I tek ćemo možda onda videti da li je postojala razlika i kako bi to izgledalo, onda će vjerojatno još žal biti veći što je to bilo tako kako je bilo, ali i to je naravučenije za sve. Znači, iz toga treba izvući pouke kakve god. Ali možemo da izvučemo i neke druge zaključke, a bojim se da sa tim zaključima nismo nešto preterano srećni, zato što prosto to je liga koja postoji takva kakva jeste, sa svim svojim manama, sa svim svojim dobrim stvarima. Meni se ne sviđa što su te dobre stvari mahom kozmetičke. Znaš u kom smislu? Znači imaš tako neke propuste koji se dešavaju, koji su netransparentni potpuno, i onda imaš jedan highlight 10 poena koji izgleda ne svetski, nego izgleda ono NBA priča, što Evroliga unapređuje iz godine u godinu. To je šminka. Bez toga možemo da preživimo. Mi možemo da gledamo tih 10 i da živimo potpuno normalno i da nam ništa ne smeta, ali esencija košarke nije ono kako je mi doživljamo, već kako je doživljava Evroliga. Sa savjetnikom koji je iz Amerike, sigurno postoji neki uticaj i odande. Da li si Evroliga donese odluku? Da li miš da postoji odluka dva Amerikanca? Ne postoji više nikada. Nikada to više neće doći. Zaštitiš neko evropsko tržište, shvatiš da je sve manje evropskih igrača. Nađeš bilo koji razlog. Ja mislim da sad više ni federacije ne mogu to da ograniče. Ali pamtiš neku ekipu koja je razvaljivala, imala onako Amerikance, možda na play-u ili neki, nekoliko Amerikanaca koji rešavaju timu? Ja se gledam, Efes je dobio posljednje, osvojio dve posljednje titule. Ali Micić je tu bio... Micić je bio na play-u. Simon je tu bio jako bitan igrač. Pa sim, bez vas Micić ne bi taj Efes. Pazi koliko je recimo bio taj Boboa bitan, koliko god bilo tu različitih igrača i koliko taj Plyce o kome stalno pričamo. Dakle, da li su ti Amerikanci to, evo, doćemo kasnije, ćemo pričati o Armaniju, pa ćemo pričati, pričali smo i o Makabiju. Dakle, to da ti po svaku cenu imaš neke silne Amerikance, viš i taj Monako i sve, to ne delo mi kao recept za pobedu, što više delo mi kao više ono karta za propast, ali dobro, to je neka druga priča. Kuzma, ono što sam ja tebe hteo da pitam sada, to je nešto o čemu su ljudi pričali ranije. Uglavnom, čini mi se da su to bili navijači Partizana, kada su bili svi oni hvalospevi o Zvezdi i o Ivanoviću, pa su svi pitali, aha, vidjet ćemo kada malo krenu kola nizbrdo. Zvezda je izgubila od Reala, znamo kako je izgubila, znamo kako je izgubila od Barcelone, tu zaista nije bilo nečega loše energije. Ovdje ne znamo kako je izgubila. Da, ovdje jednostavno... Mislimo da će biti neke reakcije i onda možda neka uvertira posle one pobjede protiv budućnosti kada Ivanović ipak prvi put iznao nešto na račun svojih igrača i neke pomenuo, pa smo mi krenuli da pričamo koji su to igrači. Jel mogu samo da prenoš da viš misao da se vratim na ovo što si rekao, američki igrači? Ajde. Vladan Glavinić, jedan momak koji je trener, moj drug, piše li ponekad za Koš magazin. Mislim da smo ovo pričali u podcastima, ali nije zgoreg ponoviti. Samo u sezoni 2014. Samo u sezoni 2014. Kada je Euroligu osvojio Makabi, na poziciji playmakera u dominantnoj ulozi je bio Amerikanac Tyrese Rice. Tako je, da. 2010. Rubio Laković. Pobedili su Barcelonu, igrali su za Barcelonu, pobedili su Olympiakos. Papalukas Teodosić, Halperin i Skuni Pen. Znači, negde u toj hijerarhiji. 2011. Diamantidis, Tepić, Kalates za Panathinaikos, Pargo, Sharp i Chuck Edson koji je izgubio finale. 2012. Spanulis, Lukas Mancaris. 2013. Spanulis, Lukas Mancaris. 2014. Tyrese Rice i Ohajon, to je za 2015. Kampacu, Rodriguez, Ljulj. 2016. Dekolo, Teodosić, Aaron Jackson i Hori Kiggins, gde su Dekolo i Teodosić alfa i omega. S Lukas Dixon, Mahmutoglu Bogdanović i tako dalje, da ne čitam, shvatit ćete su mahom, ne mahom, nego skoro svi Evropljani. Čemu pomama za playmaker? Ako ne donese to što treba da donese. Ako mi gledamo Final Four u Beogradu i vidimo da Shane Larkin prepušta, sa potpunim razumevanjem prepušta, zato što ovaj drži konce u rukama, onda se postavi pitanje zašto je tolika pomama? Jogjev Ohajan. Sećaš njega? Ma kako da ga se ne sećam? Si rekao da ste Risom Rajesom čovjeku svoju titulu za Makar. Dobra vest. Rasel je otišao u Galatasaray. Ovaj mali iz... Jest. Pa igrao je večeras. Igrao večeras i otišao u Galatasaray. Gledao sam ga protiv Simona. Ej, dobro. Ali znaš zašto? Zašto iz Galatasaraya Di Bost otišao u Monaco? Ma, to je mi ne zanima, samo ne moram ga gledamo više. Ali dobra vest. Dobra vest u današnjem podcastu posle Zvezde i Partizana i poraza. Ovo je odlično, ovo je dobar dan.
Jogi Vohajan trenutno igra u drugoj izraelskoj ligi. Čovjek koji je bio u tandemu u šampionu 2014. gde trenutno igra u drugoj izraelskoj ligi. I eto, pitanje za MaxBet, neće biti u kom timu. Ja čekamo 500 like, pa ćemo onda smislimo neki drugi freebet, ali recimo ovo bi bilo interesantno za Ohajana. E, Milan, sad da li Milan Brašanac, šta misliš? Milan B, moguće. Milan B, nije. Kaži, nije, šta kaži? Još pet mečeva Zvezda ima bez Kampaca i devet s njim. Da, pa to smo znali da se on pridružio u 26. Tako? Partizan, Virtus Armani, Makabi, pa pauza, Alba. Pauza 14 dana. Abu da, kupi, da. Tako da eto, biće prilike, ali u tom segmentu na je pola, bila... izvini, na pola je određene kazne po broju utakmica. To je u ovom segmentu je zato bila bitna ova pobeda. Samo kako zbog toga. Pa da, mislim, sada se toliko je teža situacija i za Zvezdu i za Partizan posle ovih poraza i sada moraju da se vade, da kažem, jedni protiv drugih, to je ono što ja nisam priželjkivao. Ali neko je napisao da ima 14 utakmica do kraja, jest. Što je istina. Međutim, vidite šta se dešava u Euroligi, naravno da je sve moguće. Ja gledam sada što se tiče Partizana, Partizan kod kuće, dakle, igra protiv Fenerbahča, Barcelone, Reala, Olympiakosa. Da. Tako da sam sa te strane skeptičan što se tiče Zvezde. Zvezda ima više utakmica kod kuće i vraća se Kampaco i trenutno ima bolji skor. Ali naravno pričamo i malo ćemo da zakačimo i ovaj derbi koji sledi. Da se razumemo, Zvezdino gostovanje u Italiji i dve pobede te vraćaju u kolosek, da. A jedna? Ali pa jedna ne, jednu moraš da odeš da uzmeš. Sa ovom pobedom, da je bila pobeda, moraš da uzmeš jednu. Ovako, ako si ovo ispustio, aj sad kažeš ideš na dve, jer nema sad tu nešto mnogo filozofije. I naravno, i Partizan i Zvezda gledaju pobede derbi. I to im je jednima i drugima čak više Partizanu znači ta pobeda, jer onda se izjednačava. Isti, se Zvezda, da. Tako da tu su ozbiljno i onda dolazi, ideš Makabiju, koji ne gubi kod kuće, što ne znači da se neće desiti, jer pitanje je kako i on reaguje bez Lorenza Brauna i koliko će on biti odsutan. A onda dolazi jedna Alba koja ti ne leži, ali si uspeo da je savladaš po prvi put ove sezone, prema tome, ajde da vidimo kako će to izgledati. Izvini, Dibos ti je došao u Asfel, ne u Monaku. Pa kažem ti ja, nisam teo da kažem da ne znaš. Samo da pozdravim sve koji su igrali Minnesota sinoć. Jel' tako? Ali kako su preokrenuli, to je prosto nevjerojatno. Pa nije, mislim, to je, ovi su opustili malo, jesam ti rekao da će se opustiti. Znači ko mi je predložio da, kada smo, da li mi je drugar sa sport kluba, komentator Igor Gačeša. Da uložite sve u minus na minus. Ne, nego kada smo pričali o tome na početku kako da se zove podcast da iskombinujemo naša dva imena, on je rekao što se ne zovete Kuzmanovski, rekao je sada kada se više neće. Ali ovo, eto, to je možda najbolja veza Kuzmanović i Spasovski. Ili Ludimir. Ludimir. Ludimir Kuzmanovski. Da. Kuzma, nećemo više pričati o ovom meču između Zvezde i Žalgirisa. Kako znaš da nećemo? Pa, zato što je bol. Mogu misliti koliko je za tebe tek. Ali priznaj da te baš slomilo. Priznaj. Jel bi bilo drugačije na slavi da je Zvezda dobila? Pa kako je na slavi sam bio hit. Bice je pričao. Da. Ne, da ti kažem jednu stvar. I bio nam period koji sam gledao potpuno onako rasterećen. Znači, ja gledam i tamo se nešto dešava i kao da se ništa nije desilo. A onda sam upao u neku valjda, znaš, želiš da nešto se desi, onda ti se pojavi povratak Obradovića, pa Partizan kreće u nešto, pa ti sad želiš da... Aha, ti kožeš da gažeš da si imao sezone ili periode kada si bio da, više tokom današnjeg meča ili ove sezone? Ne, sezone, ne, gledam, da. Inače, dobar niz. I ravnodušan potpuno. Da, bio onako, gledam, ovi kao, ono, ta svaka neki umiru od sreće, od bola, ja ovako, puk. I kao da se ništa nije desilo. Međutim, počelo me nervira zato što počnem radim ovaj podcast. I onda, to je jedan od razloga. Ne, hoću ti kažem, počnem da razmišljam stvari koje me nerviraju, a ponavljaju se. A ja sam vrlo alergičan na to i ponavljam. Nema veze koliko ljudi cene moju karijeru i šta sam ja uradio. Ali za te trenere s kojima sam radio, ja sam bio ta neka desna ruka i pravio najmanje tih grešaka o kojima ja pričam. Nisam bio najbolji u mnogim stvarima, ali u tom segmentu mogu da se pobijem sa bilo kim. Da, da, da,
fokusa na utakmici, šta, kako treba, koga čuvamo, kako čuvamo ili usmeravamo u levo, u desno, gde ga puštamo, gde ga ne puštamo. U ostalom, ovaj, bili su tu neki naši gosti koji kažu da nije bilo lako protiv mene, pa je meni to super. Gosti koji izuzetno cenim, goste koji izuzetno cenim, koji su napravili fantastične karijere. Meni je žao što nikad nisam došao u tu mogućnost da na tom reprezentativnom nivou ovaj, ukrstim dva treninga s nekim od njih, da im kako to izgleda. Bilo je inspirativno kad igraš protiv Bodiroge, bilo je inspirativno kad igraš protiv Đorđevića. Nisam nikad, nevjerovatno, nikad se nismo ukrstili sa Knorom ili sa Dinolovićem. Što bi takođe bilo jedan... Da, vi ste tu godinu dana gore dole, tako? Nismo gore dole, samo nismo igrali u istoj grupi. Ne, nego... Ne, ali 70, da, ja sam spravo. Pa toga, da. Ali igrali u tom periodu u Evropi, tako da prosto nismo naleteli na njega. Na mahom ove velike igrače i hrvatske, i domaće, i sve. Bilo interesantno. Agape, hvala na lepim rečima. Gledajte Agape i gledajte, dakle, one stare Agape emisije, pored Luka i Kuzma, naravno. A posle naše. Da. Tako oko, četiri, da, oko četiri danas pogledajte Agape. Da, ja da se nešto pitam i gde i kada, ja bih stavio da gospodin Gajšek bude ministar rada i zapošljavanja. Pa ne. Ali jedan od ministara i recimo onaj drugi gospodin Dikić, da budu, da njih dvojice kombinuju i da mi se kaže sad morate ovako. Bili bi to zanimljivi programi kada bi oni bili na čelu recimo neke, ali dobro, to je neka druga priča, da sada ne širimo. Elem, Kuzma, što se tiče Zvezde, hoćeš prvo da pričamo o CDVT ili hoćeš da prođemo ove meče? Ajde da prođemo ove meče u Euroligi što su bili danas. Dakle, Zvezda treba da uskoro igra protiv Armanija, Armani se raspada, dakle, danas su izgubili od Asvela, ono je neprijatno, sad već ne mogu da se gledaju njihove utakmice, njihove završnice, 73-79. Izgubili ponovo? Izgubili od Asvela na svom terenu. Kuzma, ti ne možeš da veruješ šta se dešava. Ja bojim se samo Beron da ne provodi onog pa, četvrtka da, pa, tamo. To Zvezdi ne ide u smislu, znamo da isto tako bilo i ranije. Jonah Matthews je košarkaš koji je igrao prvi, eto, prvi free bet. Nismo došli do 500. lajka, ali prvi free bet je za koji tim je igrao Jonah Matthews kada je došao u Evropu sa USC-a. Dakle, ko napiše prvi free bet, ko napiše tačan odgovor, dobit će prvi free bet, zato što je njegova ta karijera u Evropi, koja je kratka, je prosto neverovatna. Tako da ćemo da podelimo evo free bet, iako nismo došli do 500. lajka. A eto, drugi ćemo da podelimo na 500. lajku. Znam da ste vi malo posle poraza Zvezde, da niste baš raspoloženi i da ima inače manje ljudi u lajvu. Shopping Stars, to jest Shopping Stars, Savo, šalješ na lukajkuzma@gmail.com. Dakle, Jonah Matthews je odigrao prvu sezonu u Švedskoj u timu koji nije postojao kad sam ja bio, ja mislim da je osnovan kasnije. Pa je onda odigrao sjajnu sezonu u Anvilu i evo ga sada glavni napadač Asvela, dakle, legitimno svaka lopta bitna ide njemu, imao i neke greške, ali je odigrao dobro. I taj Asvel dođe i razvali Armani koji je sa onakvim igračima sad više nema, kao povređeni su. Zaista ne zna čovjek šta da misli, ja sam siguran da se oni neće podići i da neće biti vremena da se vrati, da se priključi borbi u top 8, trenutno su poslednji na tabeli. Tako da, Kuzma, imaš nešto da prokomentarišeš Armani Asvel? Ne, čoveka. Već sam šokiran da je, ovaj, da je uopšte... Nisam znao da su izgubili, da. A, ti bio na slavi, pa nisi ono... Nisam stigao da... Pravo sam sa iz studija otišao kod Čabe. Čabo. FS Bayern 81-89, nevjerovatno zaista kako je Bayern to preokrenuo. Inače, tradicionalno, u posljednjih nekoliko godina prenosio sam taj meč pa sam i video. Dakle, Bayern je dobio od posljednjih šest utakmica protiv FS-a 5. Dakle, govorimo, uzorak su dve posljednje sezone i ova sezona, dve posljednje sezone kada je FS bio šampion. A taj jedan meč koji je FS dobio je nešto, ne jedite jade na koš ili dva posljed razlike. Je li to kad je Simon zviznuo onu trojku? Ne, nije, to je protiv Reala. Nije. Da. I kaže, prosto nevratno, bilo je plus 16 za Efes i Bayern je odjednom nešto dodao gas. Hunter koji je u 36. godini postao trojkaš, Kuzma, ono je nevratno. Hunter koga gledamo od 20 godina kako igra pogrešno košak. Da, pogrešno, da, nešto. Da, on je ili nešto, ranije bilo pogrešno, ili sad pogrešno. Nešto nije u redu. Čovek se namešta, šutira i da dve i onda šutne još dve, promaši obe, ali, znaš, kao, idemo, Hunter, samo rokej. Ali eto, Bayern se budi. Dakle, ovom pobedom oni dobiju mnogo, Efes gubi mnogo.
uskoro ćemo se malo baviti i tabelom, ali ono što je bilo derbi dana, to je duel Olimpijakos i Madridskog Reala 73-60, vidio sam da ste vi ovde prokomentarisali da je Real dao samo 60 poena. To je derbi timova koji su među glavnim favoritima za osvajanje Euroligi. E, znam. I sada iz tog svetla što smo pogledali taj rezultat i shvatili da je Zvezda dobila Olimpijakos, da je poražena od Reala, da je Efes izgubio od Bajerna, zašto u nekom momentu ta utakmica Zvezda-Efes ili Partizan-Efes dolazi u pitanje kao, kao igra se sa Efesom? Pa ja mislim da su jedni i drugi i treći i svi pokazali da su ranjivi. Ali sve zavisi od toga kako ti počneš da igraš. Tako, i šta ti radiš. Nema više toga, mislim, prosto... Ne, po imenima, kad vidiš onom petorku, kad vidiš ko izglede, znači i tim Efesa danas nevjerovatan. Ali ti po imence, kad vidiš, tako, kad izađu ovi svi 12 iz Armanija, kažeš, nemam šta radim ovde, bolje da potpišem 10 razlike, smo izgubili idem kući da ne... I onda vidiš, dođeš kod Žalgirisa, koji ima u posljednjih 7 utakmica, ajde, ja mislim da ima 6 pobjeda. Imaju 11 utakmica u svim takmičenjima, 10 pobjeda. To je sad, da. Sad imaju 11-12, mislim. Strašno. Sa kojim strancima? Sa ovim Taylorom koji jedan jedva hoda i sa Hayesom koji igra tek drugi put. Znaš što mi se dopalo danas? Kevarius Hayes kada je podigao Nedovića, ono tipa 2-3 minuta pre kraja, nešto je pao i Hayes se sad nešto u nekom pravde ili ne znam šta je podiže Nedovića, zato što se njih dvojica znaju iz Panathinaikosa. Tako da, delo bi da je cool momak, hoću to da kažem, koliko god mislim da svi ti iz Burse prošle sezone, poput Holanda, Andrewsa i Hayesa, tako je, nisu baš za ovaj nivo, odnosno ne treba da se očekuje mnogo. Kuzma postao Amajlija Minnesota. Zvali su me baš pre neki dan. Da, više, kao, znamo da ste radili za Houston Rockets-e, pa... Da li biste bajali za nas? A vidimo šta se dešava, da. Ne, oni tamo igraju bez silnih igrača i dobijaju meče, ovi vode, ja legim da spavam, vidim ovi vode 20 i probudim se, vidim dobilo Minnesota. Tako da... Minnesota uzima titulu NBA ligi, to smo hteli da vam poručimo. Znaš, neverovatno da se još nisu javili, iskreno ti kažem. Ko, Bulls, Timberwolves? A ne, kasni im stream. Da li oni gledaju uopšte ove? Ko je u Minnesota? Ajde da se javi neko koji je iz Minnesota. Imamo kamionđi iz Minnesota 100%. Pa sigurno. Bar trojicu. Kuzma, tabela izgleda ovako. Ajde. Olympiakos, Real, Fenerbahče, Barcelona 13-7. Dobro. Žalgiris 12-8. To je još dostižno. To deluje 13-7, znaš. To deluje 13-7, a Zvezda je 9-10, na primjer 10-10. Ali deluje dostižno kad pogledaš koji su to timovi. Ja, meni bilo dostižno jeste, da je sad tu jeste, Žalgiris 13-7. Jeste, zato što si... Dostižno, zato što si ti očekivao danas. Ja mislim da je čitava javnost očekivala da Efes bude za pobedu više. Da. Čak i pre utakmice. Ja ne pamtim da je Euroliga bila ovako izjednačena i da je ovako svašta moglo da se desi. Dakle, eto, propustio sam tih nekoliko sezona kada sam bio u Americi, ali ne pamtim da je ovako ludilo bilo. Dakle, dolazimo, to su ta prva četiri mesta, Olympiakos, Real, Fenerbahče, Barcelona. Na druge četiri mesta, Žalgiris, Monako, Baskonija, Makabi. Žalgiris 12-8, Monako 12-8, Baskonija, Makabi po 11-9. Ja mislim da su Baskonija i Makabi dostižni. Mislim da Žalgiris više nije, da će Žalgiris sigurno igrati u top 8, pa makar moli da i guraju, drugo stvarno igraju dobro. Vidite, ne možeš to da znaš, ne možeš da znaš kakav raspored imaju. Nije čak ni do rasporeda, više oni igraju dobro, oni se nikom ne plašu. Ne možeš da znaš kakav raspored imaju i na koga naleću, ne možeš prosto... Jeste, ali sve jedno... I vidi, ova utakmica, oni su preživeli, nisu oni igrali sjajno. Možda je sledeća utakmica još gora od ove. Tako, ali tim pre, tako oni su, da... ja mislim da su oni sad tek rekli, šta, kako sve su mogli da propasti. Sve je to dostižno. Efes, Zvezda i Valencija 10-10. Sve je to dostižno. To sam znači, je dostižno. Sve je dostižno kad je isto. Partizan, Virtus 9-11, Bayern 8-12 i ovi timovi za koje, eto, Kuzma koji sve mu je dostižno, ali ja mislim da Asvel sa 7-13, Panathinaikos sa 7-13 i Alba i Armani sa 6-14 zaista nemaju više šta traže. Armani je posljednji? Armani je posljednji. Genijalno. Da, sa minus 109 koš razlikom, sa 4 poraza za redom, njihov posljednji triumf bio je protiv Valencije. Posle Zvezde. Da. Da. Mislim da su dobili Monako posle Zvezde. Da su vezali možda... Gde se sad sećam, to je baš bilo davno. Ba ono kad su nadigli minus 17. Ali Panathinaikos zaista deluje kriminalno. Alba, znate da nema jednostavno kvalitet. Ovo ja se isto... Ali vidi sad, sad pazi. Mene Bayern brine. Bayern me brine. On te brine. Brine me Bayern. Mene ne brine ništa. Nego hoću kažem da će ta Alba nekome uzeti bodove. Neće ta Alba ostati na 7. Tako to kažem, sve je dostižno. Nemaš pojma kako neko nekom leži i ostalo.
Svi kad propuste nešto što je zabeleženo, mada u košarci u ovoj sezoni teško da ima šta zabeleženo, jer su zaista iznenađujući rezultati, svi su ranjivi. Da mi je neko rekao da Real može da ubaci 60 poena, morao bih ja pitam šta taj protivnik igra. Kakoju to odbranu igra kad oni ubaci 60 poena? Ali ne, su da, ubacili. To je bilo bizarno danas situacija. Ja se ne sjećam u Euroligi da sam vidio meč gde ni jedan tim ni u jednoj četvrtini nije ubacio 20 ili više poena. Pazi, 19, 15, 17, 13, 18, 16, 19, 16. Pritom ekipe koje imaju šta hoćeš u Arsenalu. Tako je. Dobro, dešao se. Ima, moram priznati da ima mečeva u Euroligi koji su onako prilično ružni kada očekuješ mnogo. Ja recimo kada prenosim i sad se naložim neku utakmicu, bit će ovo, ne znam šta. A ono? Ali krivim i ono što stvarno pričamo u ovaj raspored, gde jednostavno moraš da u ovakvom rasporedu imaš neke kanal utakmice, samo je loše kada oba tima su u kanalu u isto vreme. Kuzma, ovako izgleda raspored Zvezde u Euroligi, jesi spreman? Ajde. Zvezda Partizan 27. Pa onda ta dva gostovanja, Virtus Zvezda 31.1. dva dana kasnije, Armani Zvezda. Pa gostovanje Makabiju, dakle tri gostovanja za redom, e onda do kraja, reklo bi se, dakle na izgled, ipak nešto povoljnije raspored. Jel pratiš? Pratim. Zvezda Alba 24. februara, posle one pauze. I onda Kampaco ulazi. I onda Kampaco ulazi proti Bajerna. Na strani. Devet utakmica ostaje. Zvezda. Slušaj dalje, samo slušaj ovo. Najbitnije su ovih pet, što je sad spomenuo. Zato što tu, se već, tu će se već odrediti neki dalje. Pet. Ako Zvezda iđe sa tri pobede, bilo koje tri pobede, imaće 13-12. U devet utakmica može da se napravi nešto do, nešto posebno, 19. Do 19. Može. Jel, iz ovog sada ugla koliko misliš da će biti dovoljno pobede? To stalno pitaju. 19-20. Ne 18. Ne 18. Da. No, ne 18. Pitali su neki da li 17, 17 ne sigurno. Ne, 17 smo konstatovali da je neki minimum da ne razmišljaš. Dakle, da pobediš pola, 50%. Što će reći da će biti preko 50% kako se stvari sad odvijaju i kako gledamo rezultate koji su vrlo iznenađujući u suštini. Nema onih ekipa koje se odvajaju. Negde ti je to možda i bilo kao prednost. Naprimjer, imaš tri ekipe koje odu na od koliko 34 utakmice odu na 25, pa na primjer 25-9, međutim sad će teško ko dolaziti tek tako, pitanje je da li neko juri 25-9, tako da možda bude veća ujednačenost, što mi tim povećava procenat za to osmo mesto. I ja se vraćam na nešto što ne znam kako bi moglo bude izmenjeno, ali upravo je Mesina, bez obzira što je on upravo kad je posljednji na tabeli pa iznese neke probleme, a do tada ne baš tako često, ali upravo je vrlo čudan sistem takmičenja za 18 ekipa. Mi faktički gledamo 18 ekipa koje se nadaju plasmanu u 8. Znači nije ni 50%. Da, a još kad hoće prošire na 20, to je još manji procenat. 24. Pa da. Šta je manje, šta 24? Pa da, ako mislim ono proširenje 12-12. Ne, ovo što je bilo kao 20, gde su kao viđeni London i ne znam ko još. Ali te od 24, onda bi imalo smisla ako bi se oni ukrštali nekako. Ne znam, vidjet ću. Da, fali nam još 20 lajkova do drugog free beta, tako da izudarite to pa da raspravimo drugi free bet. Samo da se vratim na raspored Zvezde. Dakle, Zvezda posle Barna, kada se Kampaco vraća 2. marta. Dočekuje Efes 8. pa onda gostuje Panathinaikos 10. Ovde piše Partizan Zvezda, ABA Liga 10. Panathinaikos 10. Nema šanse da bude jedno i drugo isto vreme, ali dobro. Ovo je neki loš raspored, ali što se tiče redosled utakmica sigurno je tako. I onda Kuzma ima gostovanje Barceloni, pa dočekuje Baskoniju, pa kod kuće protiv još jednog španskog tima, protiv Valencije, i onda gostovanje ASVEL-u, Olimpijakos kod kuće i za kraj poslednji duel koji prvo lako možda bude odlučujući, Zvezda protiv Fenerbahče. A znamo da je protiv Fenerbahče ostavljen jedan od onih najlegendarnijih mečeva i najlegendarnijih pobjeda. 13. aprila. Dakle, danas 21. januar. Vidjet ćemo kako to izgleda, o što kaže Kuzmo, u narednih pet mečeva da mora da se pobede tri i onda kup, pa ta mala pauza. Zvezda ako iziđe sa tri, i ajde kažemo da neko iznad Zvezde, koji ima sada 11-9, je li tako? Da. Izađe sa isto 3 u 5. Znači, to je
to je tu. Ili će neko možda imati 2-3. Ajde da pomerimo sve za 3. Teoretski nije moguće, ali da pomeriš skoro sve ekipe tu gore za 3, one su onda dostižne. Teško koga vidim sa 5-0. Nije se još desilo. Tako da taj odnos 3-2 je neki produžetak šansi, jer ostaje još dosta utakmica. Sve ispod toga može uz neki neverovatan rasplet, uz neko dizanje Panathinaikosa koji pobeđuje neke utakmice u seriji, ali mi prosto ne deluju kao ekipa koja možda pobeđuje u seriji. I sada, sa ovog aspekta, Zvezdina i Partizanove utakmice protiv Albe, koga si još brojao od pozadi? Albe, Armanija i Panathinaikosa, i ima još jedna ekipa? Da. Su, ne smije da budu izgubljene. Ako hoćeš, ti ideš gore. Tako je. To te odvlači potpuno Asfra, dole. Asfra. To te odvlači potpuno dole. Kako god, bilo gde, na bilo kom terenu, gostujućem, domaćem, neutralnom, gde god, to mora da se ide na pobedu, to mora da bude pobeda, jer nekome će oni oteti tu neku pobedu koja će im značiti. Tako je, vidim da ste udarili, odnosno smo svi zajedno stigli do 500. lajka, tako da, Kuzmo, ćeš ti neki free bet ili ja da raspucam? Neći ti raspucaj. Ja, stalno ja. Pa stalno ti, nego ko nego tri. Free bet može da bude sledeći. Da li da bude Zvezda, da li da bude Euroliga? Ajde, kada smo već kod Žalgirisa i koji je danas pobedio Zvezdu, da im damo iz poštovanja prema njima što zaista igraju dobro. Koje godine Žalgiris bio prvak Evrope? Dakle, jedne sezone Žalgiris je bio prvak Evrope, dakle oni su evropski šampioni, koje godine su osvojili Euroligu i ko odgovori dobit će drugi free bet Max Beta, 1000 dinara, a naravno, verovatno znate, Max Beta ID šaljete na Luka i Kuzma gmail.com. Pogledaj ko nas je pozdravio. Ludimir Kuzmanovski, ja? Da, sjajno. Upravo napravljen Instagram. Upravo napravljen Instagram. Dakle, sjajno. 1999. je tačan odgovor. Je sećate tog triumfa Žalgirisa? Sa Ednijem, kada je Edijević došao u Zvezdu. Da, Žalgiris, Zvezda je pobedila jednu. Da. Stefan Ćirić je odgovorio prvi. 7. januar. Opa, bat. Tako pa, znam. Na Božić, pa besmisla. Da, sećamo se. Sad se ja sećam. Stefan Ćirić, 99. Stefane, šalješ MaxBet ID na lukekuzma@gmail.com. Imaćemo još jedan free bet do kraja. Kuzma, sada prelazimo na meč između Zvezde i CDVita Olimpija, onda ćemo pričati naravno i o tome šta čeka Partizan, odnosno Partizan igra protiv Studentskog centra, pa ćemo malo da prođemo i šta očekuje Partizan u Euroligi, pošto je red, pošto smo pričali o Zvezdinom rasporedu. Kuzma, Zvezda, Olimpija, taj zaostali meč, šta smo rekli? Ovo zaostali? Zaostali? Pa da. Nije, ovo je regularni, a? Pa za nije zaostali? Nije, ovo sad si igra. Ovo je regularni. Sad si med igra. Šta očekuješ? Dakle, Zvezda i CDVita Olimpija igra u ponedljak, a Partizan igra u nedelju, tako da možda ovakav derbi u okviru ABA lige možda premalo vremena ostavlja za pripremu derbija. Tako je, ali šta da se radi, nema tu odlaganja, takav je program. Najteži mogući protivnik dolazi Zvezdi, ne zato što on igra sjajno, gledao sam ovu utakmicu u Evrokupu, prosto ništa mi nije jasno. Nije mi jasno ni taj Jogi Ferel, nije mi jasna čitava koncepcija, ali to je njihov problem. Međutim, ta CDVita je pobedila Partizan, iako sam mislio da je to nemoguće. Tako bi Zvezda morala pre svega da pozove navijače da naprave dobru atmosferu. Da, postojimo neko objašnjenje tog poreza od Kluža u Ljubljani. To možemo nekako da objasnimo. Jesi ti gledao te ime? Jesu. I? Pa nema ono baš, ništa. Samo, ja sam gledao samo na preskoke zašto nisam mogao da gledam drugačije. Nema nevjerovatno. Pitao nas je neko kako stignete da ogledate sve meče, kako tri meče odjednom. Pa zato što vraćamo. Zato što iz kabine, preglaš, pa vidiš. Ne odgledamo nekada svih 40 minuta svih evroligačkih mečeva. Ja uzmem pa u onih dva sata između kraja utakmice i naše podcasta odgledam šta mogu, šta ima smisla. Naravno, uradim sledeću stvar. Pogledam play by play u smislu gde su ti neki krucijalni momenti kada se ekipa odvojila nešto, pa onda gledaš nešto najinteresantnije. Ne gledam od početka da bi mogao, aj koga briga šta je bilo u prvom napadu. Tako da gledaš neke bitne stvari, ali vrlo je bitno da imamo neke informacije da čime baratamo. Tako je. Još malo o Zvezda CDVita. Zvezda je favorit, ali CDVita igra
dobru sezonu u Jadranskoj ligi, možda ne sjajnu, ali dobru. U Evropi je neverovatno od koga su u stanju da izgube. Mislim da su na neki način i batalili to takmičenje. Tako da će sav fokus samim tim biti okrenut, jer ja ne mogu da... Možda li otvoriš Evrokup? Mogu, naravno, što ti treba. Pa i sad pogledaj koliko, da li imaju uopšte šanse da dođe od tog nekog osmog mesta. Pa imaju šanse, zato što teoretski imaju šanse, naravno. Iako su trenutno, su poslednji sa samo dve pobede. A ovaj osmi ima četiri ili pet? Dakle, odigrano je 11 meča u Evrokupu, a treba da se odigra 18. Cedevita Olimpija trenutno ima skor 2-9, a Kluž koji ih je dobio ima 4-7 i nalazi se na 8. mestu. Letkabelis, Nenada Čanka, je trenutno isto na 4-7. Na 4-7 i oni. Da, dakle, oni imaju dve pobjede manje od 8. i 9. I trenutno da su 8. išli bi na Juventud, ko je tu prvi? Burg. Burg je prvi, ne, tu ima svašta da se desi. Juventud i Prometi imaju 7-4. A Burg ima 9. Da, ali oni igraju protiv iz druge grupe. A, ukrštaju, ukrštaju. Trebalo bi Gran Canaria. Da, Gran Canaria, još gore, da. Još ovo bi možda bilo i lakše. Vidi, ne znam koliko će oni imati istrajati u svemu tome, mada sad se svi uzdaju. Izvini, ali moguće da im je akcenat, da im je fokus na ABA ligi? Da igra mnogo bolje? Pa moguće... Pošle sezone su dali sve od sebe i pukli od burce u jednom meču. Moguće, a igra se jedna utakmica. Ovamo. Da. Pa zato? Šta ima? Ajde, ako dođemo do osmog, pa ćemo se cepamo s nekim. Svakako uskoro će postati ili neće. Vrlo će brzo znati jer te utakmice idu takođe brzo. Ali velika stvar za CDVita Olimpiju bi u ovoj sezoni bila pobeda nad Zvezdom, pošto su već pobedili Partizan. Tako da ni malo laka utakmica u jednom momentu koji sad Zvezdi ne odgovara, a opet s druge strane ima jednog igrača koji je prilično rasterećen i ne mogu baš ni dovoljno da ga skautiraju, mogu na osnovu dve utakmice, nisu igrali protiv njega, pa eto, to će možda biti neka prednost gde apsolutno opet vidim 30 minuta Kampaca u odnosu na sve ostale. Tako, ja mislim da sa Kampacom CDVita apsolutno nema nikakva šansa. Moguće, sve i to što bez Kampaca kažeš, mislim da bi bilo jest 5% šanse ovako sa Kampacom koji će da izađe i da grize. Jedino što potencijalno može da bude problem, to je zaista sada ako je ekipa pala, da li može da se podigne, zato što je ovo prvi pravi pad od kada Ivanović jeste, došao. Jeste. Ovo je utakmica koja morala bude pobeđena po svim parametrima i to će može da se odrazi, ne mora da se odrazi, opet sad zavisi od Ivanovića koji je napravio jedan fantastičnu seriju i ti kad pogledaš odnos pobeda i poraza, to sve lepo izgleda, da ne dozvoli jednostavno tako nešto. Mislim da ima dobru komunikaciju sa svim igračima, naravno će biti padova forme, nekad kod nekoga traje duže, nekoga kraće, ali mora da vrlo brzo vrati taj neki ritam koji je dozvolio, koji je pomogao Zvezdi da pobedi sve te utakmice koje su pobedili. Da, dok smo još kod ABA lige, dakle danas je FNP pobedio Split na strani u utakmici na veliki broj poena. U prvom poluvremenu je Split vodio sve vreme, pa je FNP došao do egala i onda drugo poluvreme zilion poena i na kraju pobeda FNP-a, a Mornar Kuzmin sa Raselom je pobedio Cibonu, ali došlo do rastanka Kuzma. Ti mislim da je to jedna od najboljih vesti. To je dobra stvar. I pratit ću šta radi u Galatasaraju. Pratit ćemo, što da nećemo. Kuzma, stižemo do Partizana. Partizan igra u nedelju, što je iz ovog sada ugla, pošto je dva noći sutra. Igra protiv Studentskog centra, dakle igra protiv tima gde je... Šta? U Beogradu. Ne, u Podgorici, gde je Duško Jošović jedan od ljudi koji se pitaju u klubu. Da li Studentski centar ima šanse s obzirom na to da je to jeste zaista ekipa koja po kvalitetu ne može da se poredi sa Partizanom, međutim, Studentski centar je ove sezone onako namučio neke ekipe, pa i Crvenu zvezdu. Pa učinit će sve. Highlight sezone je igrati protiv Partizana i Zvezde. Ne igraš svaki dan. Pokušat će da naprave neko veliko iznenađenje. Sve to bi stvarno bilo iznenađenje. Izvini, da prošle sezone Partizan je oba meča dobio tako što je lomio u zamoj završnici. Jeste, ali Studentski razlike. Centar je i meni i tebi prošle sezone jeste, bio jeste, malo bio drugačiji. Da. Bio je vrlo interesantan. Bez respekta su igrali su lepu košarku. Mislim da su u nekim utakmicama da nisu smeli da kiksnuli, a da su te utakmice koje su bile protiv aj kudi kamo kvalitetnijih protivnika odigrali vrlo onako bez nekog respekta i pokazali neki talenat. Sad je to drugačije, ne nalaze se na istoj poziciji kao i prošle godine i mislim da nemaju tu snagu, ali dovoljno voljni, željni da naprave neku pometnju.
Mislim da bi to bila velika stvar za studentski centar da savladaju Partizan u okviru ABA lige. Prema tome, da li će Obradović sad kombinovati, da li sad pokušava, da li će on pokušati nekog da vrati u formu, jer nije na utakmici Partizanova i protiv Valencije nije sve to bilo sjajno. Ove, treba videti, jer nekom je poslao poruku na vijač Partizana, vrlo fina poruka, da sam rekao da je Exum potrošio taj broj lopti, a da je i da je to bio u izuzetnom procentu. Hvala. Šta si stavio sa krupa kada daj na njega, ovo je highlight. Ne, ne, sad na dvojicu, ne sad na prebaciš na Luku. Da. Da. Meni kako zapanjeno gledam, da. Koji je šutirao 60%, međutim ja sam računao i onih 10 slobodnih bacanja, što će reći da je to još 5, to je 15 lopti. I naravno da ne mogu da poredim sa Nedovićevim procentom od večeras koji je... koji je užasan, ali je velika razlika o kojoj sam pričao ta da je egzumiran na poziciji play. Da, ako Nedović završava, to je negde i normalno, ali ako završava egzum, to znači da se ne razigravaju ostali igrači, bez obzira što on i dalje mislim da bi se bolje snalazio na poziciji 2. Samo sam to teo da kažem, da je razlika u pozicijama, a ne u potrošnji lopte, jer svaki egzumov, to je kao kad bi Marković uzao 15 šut, ne mogu kažem kao Marković, nego hoću kažem pozicija playmakera, uzme, Marković uzme 7 šuteva, to znači da neko nije uzeo svoj šut, a on to ne radi, pa tako i egzum, ako hoćeš razigranog Ledeja ili Pantera, mora da negde redukuje svoj broj poena. Samo u tom kontekstu, ne znači što je to bilo loše ili bilo šta, nego jednostavno neverovatno mi je da spoljna linija Partizana nema ni jednu asistenciju. Zaista iznenađen sam kad sam pročitao taj podatak. U svakom slučaju, vidjet ćemo kako će i Obradović iskoristiti utakmicu protiv Studentskog centra, koga vratiti u život, kako pomoći nekome, kako nekom podići formu. Dobra provera, jer je to u pitanju tim koji će izaći bez nešto mnogo respekta, jer prosto nemaju šta da izgube, mogu samo dobiju neko iskustvo i da vide kako je to igrati na jednom višem nivou. Tako da ništa ne prepuštati slučaju, jer svaki taj kiks donosi ozbiljnu nervozu u redove i Zvezde i Partizana, svaki taj neplanirani kiks u okviru ABA ligi. Milan Đurović kaže pozdrav sa Bečkog aerodroma dok se čeka let za Podgoricu. Milane, evo pričamo baš o studentskom centru, pričamo o narednom meču, volimo kada nam pošaljete te neke fotografije odakle gledate, odakle god da gledate, i to Kuzma se onako gleda da stavi na naš Instagram. Ono što meni nije jasno, a mogao bi neko da mi razjasni ako već zna, pretpostavljam da ovo sada važi za vas koji ste dole u Crnoj Gori, meni je jasno kako studentski centar igra tako lošo u ovoj crnogorskoj ligi i da li tu forsiraju ove mlade igrače, koliko od ovih, da li je to isti tim ili približno isti tim koji igra u ABA ligi, zato što je studentski centar dobio dva vezana meča protiv hrvatskih timova, protiv Cibone i Zadra, oba u produžetku, oba na veliki broj poena, međutim, koliko sam video, izgubili su od nekoliko timova, ja mislim da imaju 4 poraza od 5 poslednjih mečeva u crnogorskom prvenstvu, gde su četvrti ili peti, gde je Sutiska prva, sad ću da vidim, Jedinstvo drugo, ako se ne varam, ali pogledat ću. U svakom slučaju, ne znam šta se dešava sa studentskim centrom u domaćoj ligi, ali protiv, što kaže Kuzma, protiv Partizana će sigurno biti highlight sezone, tako da će dati sve od sebe. Partizan je, videli smo ranje, Partizan je sada između tog poraza od Valencije i sigurno mislim su igrači sa Zvezdom. Posebno sada kada uzmeš u obzir da je Partizan onako dobio MZT, dakle, da jednostavno nije bio meč, ono je delovalo kao polusprdnja, pa izgubiš u Valenciji, pa putuješ u Podgoricu, a čekate Zvezdu u Euroligi. Dakle, ovo jeste šansa za studentski centar, ali Partizan je 10% kvaliteti, ne bi trebalo da bude problem. Ali u odbranu onoga, kada, pošto opet sam dobio i dosta poruka, kako je moguće da Partizan odigra tako protiv MZT-a, a ovako protiv Valencije. Mislim, nebo i zemlje razlika, da, i teško je to porediti. I nismo mogli da poredimo u prošlosti, jer mislim da su ti protivnici koje sam ja izuzetno respektovao i koji se sećaju sa lepim uspomenama, svi ti ljudi koji su pratili košarku 90-ih, imali smo mnogo jaču ligu. Ne ulazim u to ko, gde, kako, šta, samo konstatujem da je ta liga bila dovoljno jaka i da si imao ozbiljnih problema da izađeš sa svima na kraj, svuda mnogo talentovanih ljudi, mnogo dobrih košarkaša, mnogo vrućih terena.
Prema tome, nije neobično, zato što je sada, kao nikada do sada, razlika između bilo koja dva takmičenja. Ja verujem da je razlika između utakmice, ne znam ko je posljednji u Španiji, ali Barcelona i taj posljednji tim i Barcelona i bilo kojoj ligi potpuno jednak kao i ovde u ABA ligi. Prosto da. To je neminovno. Ovako izgleda raspored Partizana u Evroligi. Dakle, Partizan naredni meč igra protiv Zvezde u Pioniru kao gost. Pa onda dočekuje Asvel, što mora da se dobije, i gostuje Žalgirisu, što će biti jako interesantno da vidimo kako će taj meč izgledati. Posle toga sledi ta pauza, pa onda Partizan dočekuje Fenerbahče, Partizan dočekuje Albu u dva vezana kola. Dakle, prvo igra protiv i Tudisa, dakle Obradović protiv Tudisa, Fenerbahče, znate da je Partizan pobedio na strani, a znate kako je startovao Partizan protiv Albe, tako da će to biti jako interesantno. I onda i Partizan ima, Kuzma, kao i Zvezda, s tim što Partizan imao početkom marta, dva vezana gostovanja u Italiji, Virtusu pa Armaniju. Zatim Partizan gostuje na dolu Efesu i posle toga ga očekuješ meči protiv Olimpijakosa i Barcelone kod kuće. Dakle, to će biti zaista tako jedna utakmica se izvuče te dve. Partizan onda dočekuje Real Madrid. Pa, dakle, pazi, tri puta za redom u Euroligi Partizan igra kod kuće, Olimpijakos, Barcelona, Real. I onda u posljednja dva kola Partizan gostuje Monaku i dočekuje Panathinaikos. To je šteta što je ta utakmica koja bi Partizanu legla, taj Panathinaikos koji je pobediv, pa zamisli da sad u nekom svom tom segmentu, u svom tom ludilu ti dobiješ dve takve utakmice da možeš da digneš i formu. A zamisli da se rešava protiv Panathinaikosa, da li će da ide u top 8, a Panathinaikos sigurno neće imati šansu to u areni pred 60.000 ljudi. 60 miliona. Tako je. Kuzma, sada ćemo malo da odgovorimo na pitanje, onda ćemo da samo izlistamo ko igra u NBA večeras. Ja mislim da je vreme da završavamo. Imaju radno pitanje. Da li imam ove, ne free betove, nego... Fantasy. Aha, pričaj ti. Pa li imaš? Mislim da imam, sad ću da imam. Ajde, evo ja ću da odgovorim malo na pitanja, ali sad mi je pobeglo, naravno, kako to obično ide. Ja hoću da vidim i onda se ide na pačke. Ali evo ga. Luka, da li se slažete da se Ivanović ne bi toliko nervirao za poraze da su se desili pre, zato što je vidio da ekipa sad može skoro sve da pobedi. Ja mislim da on čim je došao, da je bio svestan u kakvu ekipu dolazi i kakav potencijal ima, posebno kada su se i Nedovići u tom periodu kada je došao Ivanović potpuno oporavio povrede, Vildosa krenuo da igra fantastično, tako da ne mislim da je on sada iznenađen kako je ekipa, mislim da je od starta verovao da je ekipa može mnogo, da je zato i došao. Ali mislim, to ne znam da li je dobro ili loše, plašim se da Ivanović je ovaj poraz boli više od nekih igrača Crvene zvezde, što bi mogao da bude problem. I eto, čim je izgovorio to posle budućnosti, posle onakvog meča, nekako su se možda mogli i da se naslute neki problemi. Ali vidjet ćemo. Ovde pitate za Mojermana, dakle Mojerman je raskinuo ugovor odnosno Monako je raskinuo ugovor sa Mojermanom, da li je to šansa za Crvenu zvezdu? Ja bih naravno volio da vidim Mojermana umesto Bentila ili Holanda, ne, da čekam umesto Bojice, da i Bentil i Holand odu, a da samo Mojerman stigne. Doduše, on je danas, on je ove sezone baš imao uspone i padove u Monaku, što naravno i objašnjava zašto je dobio otkaz, ali to je onako, rekao bih, zanimljiva opcija, eto. Tako da kažem, posebno ako znamo da Ivanović mnogo bolje funkcioniše sa da kažem, takvim tipom košarkaša, da ne produblja. Šta je, Kuzma, imaš nešto da kažeš? Ne mogu da skinem slike, ne znam iz koga razloga. Pa jel onda ima smisla da nešto... Pa čekaj, pokušavam da... Čekaj. Pa ne, ali onda se već menja, znaš. A šta tačno, postaje Euroliga ista? Čekaj, evo, poslaću ti na mail da vidim da li možeš ti da skineš možda. Kako beš? Infinity Lighthouse, Tvrki Mrki. Vanja Milić, evo ka. A, Vanja. Poslao sam ti na ovaj mediju. Pa probaj, ne znam da li je nešto kod mene na telefonu. A, možda mi je nešto onaj storage malo otišao. Šta smo pričali? Ja sam ovde nešto odgovarao na pitanja,
traži Norma ne može fantazije. Da potpiše sa evroligaškim klubom jer je zatvoren prelazni rok između klubova iz Evrolige, kaže Ivan Pejić. Hvala Ivane. Eto, kraj priče. Kraj priče, a poslao, prati nas Marko i poslao je sve tri slike na Viber, tako da evo ga, stiglo je, super. E, stigli i tebi? E, bravo, ne mogu da otvorim. Hvala Marko, sad će, da mi preba, sad će Vanja to da prebaci, ali ima jedna interesantnoća, kaže, samo da im ko. Aha. Ne vredi, otišao negde. Poenta, šta sam teo da kažem, da je Vildosa registrovan 12. ili 13. oktobra, a da je utakmica protiv CDVite trebala bude 16. Ja stvarno ne mogu setim da li je to tako. Ovde je komentari što neće moći da igra masovno, tako da eto da verujemo znači, njima. Znači, dobro. Mina Pavlović se javlja i donira iz Čikaga. Mina, ćao, nije te bilo neko vreme, sada će vjerojatno da se ovde izmeni u četu. Neće više biti pitanje za nas nego komentarisanja, ali lepo vidjeti te opet. Kuzma, ili imamo te fantasy, šta je na kraju? Imamo lepe ili poruke, imamo velike poruke na Instagramu Pavleta Zogovića. Dobro. Moli nastaviti ili da... Pa je povukao. A lepe po znacima navoda? Da. Da. Ovaj... Što pominješ? Dobro. Da tako. Sad sam video. Šta si rekao? Ništa, iščiti fantasy, ajde. Aj, fantasy. Da, fantasy. Da, ovo je posljednji fantasy koji Kuzma čita, a da na NBA-u nema našeg... Šta ga nema, jednoga? A jednoga, to smo mi, već smo, samo ćemo praviti tako. Novi tim. Pa si dobio poruku što sam ti ja poslao? Pa dobio sam poruku da sa igračima koje ćemo birati na polu. Pa da. Pa dobro, ali ovo je sada, znači napravljen da, tim da. Luka i Kuzma, jest. Samo ćemo mi da sve nove igrače ubacimo, ostaćemo vjerojatno Jokić. Bubanj Niš, prvi. Zahvaljujući 233 boda u ovom kolu, Rock povećao je prednost u odnosu na Rock'n'Roll, koji je zakazao nešto. Vidiš, nema ih u ovom kolu, ne znam, Rock'n'Roll, javite se, da li je sve u redu. Kilian na trećem mestu i šesti sa 284 boda. Pčelice četvrte, tu se ništa ne menja. Jer su i pčelice nisu na listi za ovo kolo. Bugari su peti sa 7900 bodova, ali bez plasmana među ovih 10 iz 36 kola. Mondo Gecko 7823 boda, nema ni njih. KK Podina 7779. Šta je, šta si zastao nešto? Pa gledam da li ih ima, nego nevjerovatno, sve su novi. Ozgilat 7769, Kobe Bryant 24 7518 i Playboy 7458. Međutim, respektabilna 342 boda KK Ribnik u ovom kolu, pohovane Sarme 331, Vrelina 312. Luka, mi smo imali 296. Pa, da. Bravo, Marko, Kidan. Svaka ti čast. Zahvaljujući Marku. Zahvaljujući Marku Jereviću. Šušanj 277, Mina Doboj 273, Zaza Pačulija 270, sve bod razlike. I Brc Zmn 265. Evo ga Eurokup, Mrtvi dom. I ja bih se zakljao su oni već dugo na prvom mestu. 1768 bodova i 214 takođe prvi u ovom kolu. Rođer Ričić 1731 bod, ali nešto ga nisam video na onim tabelama unazad nekoliko kola. Sjena treća sa 1644. Sve po spisu, 1637, poznata su ta sva imena. Džiglo, koji je drugi u ovom kolu, 11. kolu, 211 bodova i 1625. Centar uvek daje poene, pretpostavljam. 1598, KK Borac Nektar, 1590, KK Leskovac, KK Čekić i Tvente su još na listi. Skyman, to jest ti i ja, 115 sa 944, liti 117 bodova u ovom kolu. Mrtvi dom, Džiglo, Bogalji, Marko Vlasotince, Šilerova, Heavy Artillery, Tvente, KK Čekić, Dream Team i Tamnava su prvih 10 u 11. kolu Evrokupa. Evroliga, RSB tim 3208 bodova, iako se nisu plasirali u najboljih 10 u 20. kolu. Avijatičari su tu sa 3158. Ryan Key, već poznato ime, 3137. Twente 2, 3092. Ali su nekako mi se deluje mi da su oni svi nešto podbacili osim Twente, a koji se nalazi na petom mestu sa 162 boda, isto kao i Picenzi. KK Polet 1978. Oni su bili nešto majestralni u okviru Euroligije prošle, tako? Oni su bili oni rekorderi.
E, znaš, ma, oni što su napravili najneverovatnije što me Marko prvi, poslao. Prvi put vidim sve ove ekipe. 3048, Pevci 3037, Dobrići, Peaky Blinders, po, nešto podbacili, bili su u vrhu do skora, Alex Smederevo i VD, VD9ka. Jordi Bartomeu se aktivirao i 177 bodova u 20. kolu, Donja Draguša, Pacijenti, Picenzi, Twente, Fermin Romero, Mrtvi dom, Mrtvi dom. Mrtvi dom više i ovde se dobro plasirali, ih nema u konačnom plasmanu. Lovćena City, Peaky Blindersi i Ćofix. Mi samo 48 bodova, nisam gledao već... Pa moramo da refrešujemo nešto. Nisam 19, ti... tek 19 kola nisam gledao, ne mogu da verujem. Ne, ti kad si stavio vratno... Otpušteni, ovi svi nas su otpušteni. Koji igra za nas? Šiška, Adams, Adams? Duenjas? Adams, Duenjas. Kataš igra za nas. Katac, Kataš i Karnišovac, znači. To je naš tim. Marko, javi nam kako malo da osvežimo i Euroligu, Eurocup. Kako mi da osvežimo? Pa ja sam to otvarao. Pa ti si otvarao i zakucao, daj sada da ubacimo ovoga umesto onoga ne, i da... Ne, mogu se, ne mogu još ni to. Igramo NBA, ja volim NBA. Dobro, znači akcent na NBA. Znači, sam akcent na NBA. Hoćeš da kažeš da si samo ti možeš batali, to da rešiš. Mi smo batalili ova takmičenja, guramo samo NBA. I sad uzimamo sve igrače iz Minnesota, tako da to će biti naš NBA. Jok nego koga, pa pobednički tim uzimamo. Kuzma, kako si stavio ovaj naslov Lovac na F4? Jesi dugo razmišljao, jesi ukrao da, ili kako? Da, pre 2-3 godine. Dok nisi znao da će biti podcast. Ne, shvatio sam da je F4 i onda šta je asocijacija na F4 i nema ništa od Žalgiris, nema ništa od Litvanci, nema ništa, ništa, ništa i onda potezi šaha. A čekaj, hoćeš da kažeš ljudima šta je kad smo se nalazili pre neki dan, kada si ti stigao prvi, a ja došao, šta sam te zatekao da radiš? Došao si prvi, a zatekao si me. Da, šta si igrao? Šah. Šah. Da, Liches. Liches. Hvala, Liches će se setiti jednog dana što ih reklamiramo ovde. Hoće sigurno, pa mislim da sad već šalju ko Gavez Srbije. Već algoritam, već prepoznao ovaj. Gavez, u nedelju se vidimo. Objavili su priču, sad sam je prosledio, ali vidimo se u nedelju. I da stavimo ovde Gavez, znaš što mi mogli da se mažemo tokom podcasta? Da, kao uzmem ovako, kao prija uvek. Kao. Ne, ali ti pričaš kao Žalgiris je odigrao jako sve, dobro. Prija za sve, znaš, i malo probamo, malo. Tako da, dobro. Imamo li šta još? Nemamo ništa. Imamo treći free bet i imamo ovu NBA ligu. Dakle, u NBA ligi su mečevi neki već počeli. Orlando, koji ja mnogo godim igra protiv New Orleans Pelicansa, Atlanta i New York su počeli, Cleveland, Golden State Warriors. Golden State je izgubio sinoć od Bostona posle produžetka. Mislim da će Cleveland ovo da preokrene zato što su vjerojatno umorni. Znate da te back-to-back utakmice su sulude. Dallas je počeo protiv Miami-a. Da vidimo šta radi Luka Doncic. Znaš šta mi je palo na pamet, Kuzma? Ne. Da kada bio lockout. Zamisli Dončić, Vučević dođe u Zvezdu, Bogdanović, Bertans, možda Jokić dođe u Partizan. Da navijamo za... Da, za lockout da navijamo. Da. Da dođe trener, neki kaže, sine, ti ne počinješ. Da, što si promašio? Sad ću ja da ti pokažem kako se igra. Dončić igra protiv Majamija i očekujemo još jedan triple double učinak. San Antonio i Clippersi su počeli, a do kraja igraju Denver i Indiana, to je meč koji je u 3 sata, dakle kad završite podcast, a nećete spavati, možete gledati to ili već nađete neki stream kako to već ide. Prvo Agape treba pogledati. Agape treba da pogledaju, da. Imam nekoliko preporuka za Agape. Veliki pozdrav za Aleksandra Gajšeka, zaista sa onim njegovim. Ja mislim da hvala mnogo naše glasove kako su smirujući, taj čovjek ima tako dobru dikciju, tako glas koji je onako pleni i šteta što naravno ne može to da funkcioniše već godinama, koliko ima 2-3 godine u onom originalnom načinu, ali eto, zapratite Agape. I meni recimo, volim da pred spavanje pustim Agape, to je, da kažem, jedin ne podcast, ali jedina emisija koju, pored one američke što sam rekao da gledamo, mogu bi treći free bet da bude u vezi Sopranovi. Može, da. Ali ti da ga postaviš, naravno. Utah, Brooklyn, LA Lakers, Memphis, Sacramento, Oklahoma City Thunder i to je to što se tiče mečeva NBA lige. Zahuktava se, približava se All-Star, tako da će biti vrlo zanimljivo. O NBA-em ćemo se više baviti u ponedljak kada ćemo imati duži podcast i više vremena i kada ćemo praviti te polove, pa ćemo onda zajedno dokumentarišemo igrače koje ćete birati. Moram priznati da mi se baš se radujem toj opciji da ćemo da biramo zajedno NBA Fantasy Team. I to ćemo da radimo vratno na kraju podcasta. U ponedljak ćemo pričati o utakmicama ABA ligi, ali konkretno najavit ćemo mečeve u četvrtak koji se igraju u Euroligi. Pričat ćemo o Partizanu i Zvezdi, sigurno će se svašta dešavati do ponedljika, ali ćemo onda u četvrtak imati specijalnu najavu. Zamisli. Ma zamišljam.
A? Nevjerojatno. Ma ne mogu ni da zamislim. Znaš šta je bilo dobro? Bilo bi dobro da ja u četvrtak radim neki rani meč Euroligi i da onda počnemo u četvrtak u normalno. Tako, u četvrtku mi je i dalje slobodno, tako, mi možemo počnemo u 21. Da pokušamo dovedemo Miću. Pa ajde. Da počnemo da... Danas je napunio 50 godina. Miće? Pola veka Miće, to jest juče. Eto vidiš, sad gotovo. Sad smo zakasnili. Čestitajte Miće. Ali česte, prvi mu čestamo sledeći rođendan. Da. Ali hoćeš u ponedjeljak da vidimo da dovedemo nekog, ja? Ponedjeljak ne, ako može u Miću za četvrtak. Pa dobro, Miće u četvrtak sve jedno. Pa koga u ponedjeljak? Duško Ivanović. Ajde, može. Dogovor. Duško Ivanović u ponedjeljak, Miće u četvrtak. Daćemo nekog Duško Ivanović. Ali pazi, Duško Ivanović u polu, kao Duško Ivanović, da ga pitamo, kao šta mislite, koga da stavimo u NBA fantasy? Da li Watanabe treba da izaberemo Watanabe? Šta sam još teo? Teo sam treći free bet. Slušaj ovo pitanje. Ajde, i Sopranos. Kako se u Sopranosima prezivaju prve komšije Sopranosa? Dopršće ti se ovo, znaš? Jedan je doktor, a druga je, mislim, doktor i žena, a ta žena ima sestru bliznakinju. Aj, sad sve kaže, i počinje im prezime na dž. I oni su ih spojili sa psihijatrom, sa doktorkom Melfi, a prezivaju se kako? Ko dobije, odnosno ko prvi odgovori, dobit će treći free bet. Ušli smo u treći sat, to mi je bio cilj, tako da ovaj free bet stavimo i tako da ovaj free rastemo bet se, da. Simke, znaš kako se prezivaju? Kuzamano. Stvarno? Mame mi moje. A znaš kako ga zove? Kuz. Kuz. Moram gledam, znaš sad kako, moram gledam kako seriju. Ovo nije ranije bio free bet? Pa naravno da treba. Idem i ja da gledam nešto. Mr. Ruggeris, Agape, nije Ruggeris. Pa Minnesota, pa Sopranos. Ali samo gledaš kada su Kuzamanovi tu. To je jedno 6-7 epizoda. Samo reci koje, samo reci koje i to ću gledati. Posjeću ti ko što nam Marko Jeremić pošli ovo. Ne, sad ću. Tokom podcasta. Da, nećemo. U kolima ću. Kuzma, to je to što se tiče ovog podcasta. Da li imaš nešto da kažemo? Nemam ništa da kažem, osim da stvarno mi je žao što je ova nedelja bila ovakva. Nije tako izgledalo pre samo 7 dana. Delovalo da će Zvezda i Partizan napraviti dobre rezultate, šta je tu je. Euroliga ide dalje, iznenađujući rezultati. Mi zaista onako željno očekujemo da i u taj petak pričamo isključivo u utakmici. Ja uvek navijam za to i da nema nekih drugih stvari koje... Ti kaži mi, ja nema šans. Pa ja ću pričati samo u utakmici. Ja ću namrno posljedno pitanje ovog. Namrno znači, kontra, šta je rekao danas ovog za ovog? Kuzma odgovori. I šta mislim ja o tom. Tako je. A u međuvremenu će biti to što se nadamo da ćemo uspeti baš pred derbi sa tim nekim proizvodima koji će sada krenuti u neku ozbiljniju proizvodnju i da vidite šta imamo sve na ovoj... Šta ćemo sve da napravimo. Mislim da su i cene pristojne, da su vrlo interesantne ove stvari, tako da o tome malo više i kroz neki Instagram ćemo objaviti kako to sve izgleda, da vidite sličice šta će sve biti u ponudi, pa se nadam da će biti zanimljivo jer to je neki korak koji nam se čini vrlo interesantnim. Da, zadajte, taj način približavanja nam se baš dopada. Jeste, da. Iz prostog razloga što evo ja sam danas Topu, našem drugaru Topu, odneo termos i rokovnik koji on poručio i on je uplatio valjda neki novac za pomoć stradalima ili već za koga god. U svakom slučaju sve su to stvari koje smo poklanjali i onako mi je interesantno jer lako se organizujemo, naročito za momke i za ljude iz Beograda, ali ima i neki kojima sleduje slanje. Zaista se izvinjam, nisam stigao. Mislim da ću sutra otići u poštu da pošaljem dva adresa. Tako da eto, te stvari se dešavaju, ljudi vole i mislim da će biti kvalitetne stvari. Da, da neće ste već videli ovde. Da, ali bit će duksa, bit će pola majica, bit će različitih predmeta od cegera do notesa, olovaka, upaljača, privezaka, bočica, termosa. Jakne si zaborio od garderobe. Obične majice nećemo jer imamo još uvek one koje smo napravili. Ali će biti majice. Majice možete kupiti. Dresovi da vam kažem. Ovi dresovi koje smo, ima belih i crvenih. Nažalost, to su dve jedine boje. Mi smo hteli da budemo što šareniji. Ali ima te dve i one su ograničenog roka trajanja. ograničenog roka da, trajanja. Posle 6 meseci možete ih baciti. Ne, ima ih samo na lageru i neće više stizati. Tako da to ko bude poručivo te dresove koji su za košarku, a ono što nam govore i što smo
videli kad smo ih nosili da su prilično kvalitetno urađeni i da su od dobrog materijala. Ti ih nosiš ovde, nosio si ih ja često ih nosio, preko. Ja sam ih nosio, da, to je onaj crveni dres koji sam nosio preko majice. Ja sam jednom da nosio, da. Tako da se nadam da će to biti dobra stvar i da će onako neka ta priča Luka i Kuzma zajedno s vama, s obzirom da provodite s nama mnogo vremena tokom nedelje, zaživjeti još u nekom onako lepšem obliku i da da nešto što se dešava svaki dan, da nas neko presretne, mahne, možda ćemo eto, imati tako neke stvari da poklonimo i na ulici. A nam je onako to zadovoljstvo. Da nosimo ranac sa sobom i kad neko dođe i kaže Kuzma, ja, samo bacaj da, iz kola. Da, ali lepa priča svakako i nadam se da ćete podržati i da će vama biti interesantno, jer nekako ta ajde da kažem, grupa ljudi koja prati ovaj podcast i koji su često i pišu i komentarišu, neko možemo budemo prepoznatljivi i da svima bude simpatično, tako da to je ideja. Jedno od najdužih odjeva u istoriji podcasta Luka i Kuzma. A nisam još završio, to sam samo sad sam progutu. Znaš. Posebno kad je reč o ovima u 2.20. Ja volim, ja krenem negde oko 2. Vidim da ti se spava, ali... Ne, nevjerojatno je kako Žalgiris te je potpuno spustio i kod Čave si uzio, Čaba, poznaš šta, i čavu, kijao čaba. Si. Čabe i onda si pročitao fantasy i to I te odjednom, podilo pa i sad krenuo. Ne, malo sam razočaran što ne igra Minnesota, taman sam mislio kako da provedem ostatak večeri. Pazi, sad znamo da će gledati Sopranose, tako prvo da Agape. To smo rešili. Da mi javiš koja epizoda. Agape može bilo koja, ali od onih starih, ove nove ću ti poslati koje. U istoj porici obavez. Kao i za Kuzamara. Da, čekam, ne trebam se gledati telefon. ne pomeraš se odar. Ljudi, to je to, ovo je posljednja normalna nedelja, nažalost je prošlo ovako, sledeće večiti derbi u Euroligi drugi. Neki moji drugari kažu on je bio prvi istorijski, ovo je poslednji istorijski, nadamo se da nije tako. Tako da posle toga znate šta sledi. Sledi Kup, isto Zvezda Partizan, ludilo u Euroligi, Fibin prozor, Aba Liga, tako da ima mnogo košarki. Biće ludilo. Znamo da u poslednje vreme nismo imali goste, ali ćemo gledati da i to promenimo, ali vidite da imamo da pričamo 6 sati sa vama o aktualnim temama, tako da uklopit ćemo sve to. Mi se vidimo u ponedeljak, u koliko sati? U 10, je tako, Kuzma? Ili u 9? U 10? U 10, u 10 u da, ponedeljak, zato što kolege rade 99 yardi. Dvodelni nedeljni. Pratite njih, dakle, ono je interesantno, tamo se zakuktalo, dakle, već uvijek ko treba play-off. Tako je, i oni će imati i pre našeg podcasta, koji smo mi pomerili za 10, jer mislim da ima dovoljno vremena da pričamo o ABA ligi i da najavimo sve to, a rade i petkom pre nas, oni će završavati do 12, tako da je vrlo interesantno, gledajte ko voli NFL, zaista sve onako sažvaću i prezentuju. Ali u petak u 23.15 nam izlaze u susret, ali u petak, da ćemo zbog derbija da, ćemo imati skratić. Dvije ranije, oni će krenuti i hvala na tome. Na početku i hvala da na tome. Evo kaže Antonio Josifovski nakon derbija 5K plus u streamu 100%. Ja sam siguran da ćemo napraviti rekord. Rekord je oko 4000, blizu 4000 u live-u. A u sledeći petak za 7 dana, ljudi, možda pukne live, a? Pukne, bude 7 miliona ljudi, svi, 7 milijardi ljudi, svi na planeti, Kinezi se prihvate, možda, nemam, dobro, odlično. Nema pucanja live, ali toliko što se tiče ovog podcasta. Imaš... Sad mi je neko lakše. Meni, ja i dalje se tresim. Ništa, hvala svima na porukama, hvala svima na komentarima, hvala na ovim divnim pričama, hvala na slikama. Uživamo u svemu tome, danas smo opet napravili neki korak dalje u nekom našem radu i nadamo se da ćete uskoro imati informacije o tome. Hvala na proslavi 15.000 smo, danas sam ti poslao da je preko 15.000 prešlo, prema tome sve nekako... Sam poslao danas, to je bilo juče u live. To je bilo juče u live, da, ali sam ti danas slao, da. Tako da blizu smo 4 miliona pregleda. Sad će Kuzma da vidi koliko imamo subova i koliko imamo ovih samo... Evo, samo da odjavimo to i da možete na miru da spavate. Pazi, Nemanja Brković pita, Luka, pitanje se pravnih, u koga je Junior mislio da puca kada je upuca Tonija? Rekao je, Gacaro Malanga, pa nećete mene bre sa Sopranosima, ja to gledam svaki dan po 6 puta. 15.118. Pusi Malanga. 15.118 subscribers. Koliko 15.000? 118. Opabat. Da, da. Polako idemo ka 16.000. A što se tiče podcasta? Što se tiče pregleda? Pregleda? Smo prebacili 4 milke. Evo da nađem. Ok, hoćeš da ostanemo u live-u do 16.000 subscribera? Evo ga,
3.994.469, što će reći, ujutru smo na 5 miliona. Ne li Bože, da radimo od novembra 2021. da smo na 3.994. Na 4 miliona, eto ga. Ljudi, to je to za sad, imajte, želimo vam prijatan vikend i vidimo se u ponedljak u 10. Pozdrav!